šutka samo bije, ide, ljulja se narod levo desno. A onaj prostor realno mali, bubanj, bend tu među ljude. Ja stao ovako da branim bubnjeve, ono, ljudi se reme guraju, ja guram njih. I čim sam ja otišao nešto, šta sam otišao uzem pivo, vidim Gile pada na bubnje. Pola bubnjeva nema palo, ali nastavlja da svira. Dobro večer, dragi gledalci, dobrodošli u novu epizodu podcasta Ispod radara. Naši večerašnji gosti su Vojin i Lento, osnivači sada već kultnog, alternativnog kulturnog centra Obala. Dobro večer, momci. Hvala vam puno što ste predstavljali, budete naši gosti. Hvala vam. Ništa, brate, za početak da krenemo, kako je krenula ideja uopšte za Albanu? Čekaj, prvo da, brate, imam ja iznenađenje. Kad smo došli na podcast, da ti uručim poklon jedan za početnicu, kako se zove, podcaste, ideje. Ne znam, ćeš vidjeti. Eto ti nalepnica, pa zalepi. Zalepi na frižider. Pokažem, brate, gostima. Dobar, za frižider. Znamo da je digli. Hvala, puno, brate, to će da legne tu negdje iza svakako, brate. Da, Da, da uspom. Hvala puno. I sad pitaj opet, ne zaboravim se. Ništa, brate, kako je krenula uopšte priča s Obalom, kako krenula ideja da se napravi tako nešto? skroz spontano. Nismo nikad bili u fazonu, sad ćemo nešto da napravimo, nego smo tražili mjesto da sviramo, prostor, našli taj lokal i onda smo samo odjednom došli ideja i zovemo nekog da svira. Ima mjesta, ima... Izreklamirat ćemo ko dođe i eto, malo po malo i napravi se kulturni centar. U suštini, pre te ideje, mi smo bili, to jest mi kao blejali smo kod Rabensteiner benda, znači Arso, Staša, ne znam, Viktor, kako se zove, i oni su imali to neko mjesto njihovo za probu u zanatskom isto. I kako se zove, oni su nas, to jest Sergej tu nešto zajebo i istarali su Sergeja. Klasika. Nama bilo žao. I svidjela nam se to ideja, kao je zamisli, kao i mi nađemo sad nešto novo, da imamo studio i bukvalno sljedeći dan kako su oni istarali Sergeja, mi smo odmah našli onaj lokal što je nekad bila kafana i striptiz bar, šta već je bilo, Obala, i ušli, iznajmili 50 € kod onog Mićovića, što optičara, i kako se zove, znači već sljedeći dan smo mi imali taj lokal. Još on bio u fazonu kao, ne bi ja to puštao, nije moje, da nas se smilo, ono, deca sviraju. Kao je uzem 50 Znači nije uzeo prvih 3 mjeseca, nismo plaćali ništa, samo račune. Ono, da, rekao, ne morate ništa, samo račune, kao i tek posle. Ali je bio u nekim, mislim bio lokal u nekim dugovima, pa smo isplatili to, ali dobro nije. Svi svirate nešto. Ti gitaru, je li tako? Pa sviram bas i gitaru. To. Ja gitaru, samo električnu, akustičnu. Sergej Kurcu. A ništa, on voli da peva, da bude vokal, da piše. Sve pomalo, i bubnjevo. Pa i ti repuš, u stvari, da. I kako ste došli na ideju da krenu svirke uopšte, da bude kao kafić, lokal, ono mjesto za izlazak? Pa, mislili smo, Milanovac mrtav, nema gdje da se izađe, nema gdje da se ode, nedostaje onaj ljubitelj, zatvorio se. Da, posle korone nije postojalo bukvalno ništa. Da, nijedno alternativno mjesto nije bilo u gradu. Samo Ginđa, brate. A nije bila nekad prestanica rock'n'roll. I onda. Da. Pričali su mi stari ljudi da je Stara Sinema bila jako kultno mjesto i bukvalno nijedan bend koji... Svaki bend u stvari koji je valjao u prošloj Jugoslaviji je morao da dođe u Milanovac. Kao. Da. Da prođe kroz Sinemu. Da. Grad gdje su. A koja je prva svirka bila u Obali? Pa zna se, Vrljika i neki momci iz Vršca, kako se zvali? Zlotvori jeste. To je otvaranje, to je bilo baš... bio tu, brad. Vaskrs je bio dan pre Vaskrsa, subote. Baš smo taktizirali da bude, znači, kad su ljudi tu. Ja sam nešto posle računao, pa minimalno 120 ljudi, ali mislim da je više prošlo ovako kroz. S obzirom koliki je lokal, 120 ljudi, je previše. I napolju. Mi smo bili druga žurka, možda tako nešto. Da li druga ili treća? To nam je možda bio i najjači nastup Obali od svih, dok su Sergejevi držali, pa kasnije baš je bilo, brate.
Čekaj, ko je bio sve u ekipi? Vas dvojica, Sergej, bio još neko tu? Pa Pored Sergeja i vas dvojice. Doske je bio u početku, nešto posle on otišao brzo u BG, ali uglavnom nas trojica smo najviše tu održavali, zvali. Dovodili ste dosta bendova. Da. Pa koliko beš, oko 50? Brate, da, brojali smo koliko smo svirki, sigurno tako, skoro 50 svirki smo napravili za godinu i po dana. Da, to je svirke, znači više bendova od toga. Pa manje bendova jer su neki 2 put, tipa Vrljika 2 put, neki su 2 put dolazi, ali nebitno. Ali javljali su se tek. Bilo je žurki, i ti 3 rap večeri smo pravili, jel tako? Ja mislim da je bilo 3. 2 je bilo sa gostima i jedna je bila ona tehno ispod vojskom. I na jedno sam ja vrteo na ove druge 2 lente, mislim. Ili Da, imali smo i te tehno žurke. I ja mislim dobro iskustvo. Imali smo i bojemske večeri, kako se mi samo pijemo. Da, to skupi se nas 10 ljudi, i samo pijemo. A zanimljivo što na mapama i dan danas postoji AKC Obala univerzitet i slika ako rade overio u Separeu i pored manekenke Maje i njenog dečka. Rade naša milje. Mora se uramiti. Brate, u suštini, znači to neka otprilike naivna ideja, fali ovom gradu nešto, mislim nije naivna, ideja je super, fali ovom gradu nešto, treba malo da se pokrene, zašto mi ne bismo bili ti koji pokrenemo. Jer uvek smo nešto mi bili preduzimljivi tako u društvu, mislim nešto smo uvek pravili neke gluposti, neka sranja i onda kao što da ne i ovo sada. I prva svirka, znači prošla super, 120 ljudi, to kako je krenulo polako, već su bendovi čuli za nas, znaš, već sledeći, kako smo napravili prvu svirku, javljaju se posle 2 nedelje bend iz Lazarevca Rulja, koja nam je isto dolazila više puta i oni su poveli neki svoj bend Tilt sa njima da sviraju. I samo je počelo da se nadovezuje, svaki vikend neko piše novi, kao je, jel kad ima termin slobodan, mi kao svaki vikend kao može. I sve su svirke bile besplatne, prvih 10, možda i više svirki su bile besplatne, bez ulaza, ništa. I to pivo 150 dinara. Da, pivo 150 dinara, znači baš smo najjeftinije da ponudimo ovom gradu nešto. Nije bilo da zaradimo i nismo na kraju ništa ni zaradili. Uopšte šta, bilo kakvu kao... Za u džep ništa. Da odete na večeru. Dobro, imali, odemo u tapa, u pekaru, jedemo nešto. Kao ajde, ali ništa ovako da kažeš zaradili smo nešto, ali na primjer, sećam se prva svirka, Doske tad bio za šankom, i bilo od pića, bilo para, 120 ljudi, šta za prvu svirku, mi prvi put tako nešto radimo, puno novčane igrate, hoće pukne, dajem Doske tu, kao dnevnicu, sve, reku, kuku para ima, ali ti platiš tonca, i ništa ti ostane, ništa, platiš račune, hemikalije, pa da, ali mi to smo i gledali, sve što zaradimo vratimo u lokal, čisto da se održava, da. Ovo ima na Google-u, da se zezamo. To je možda 3., 4. svirka, to je žurka, šta je već. I onda je mnogo bilo, ne znam... Pokažem, gledam se. Radi, inače vas hvata obale. Ja sam u jednom trenutku imao ideju za neke majice, ako se sjećate, i upaljače sa radovima. Jeste, ja sam nešto to pomenuo, malo se on me naljutio. Da, ali baš je bila dobra ideja, iskreno. Koji vam je kao najpoznatiji bend koji ste doveli? Vrljika. Pa da, ali to je zanimljivo što u Milanovčanima najveći odziv nam je bio na milanovačke bendove. Iako to svi su čuli ko za koliko puta, ako je neki novi slabo odziv. Da, ti generalno Milanovci nemaš kao gde da čuješ bilo koga iz Milanovca. Pa eto, da. Da nije bilo ovoga na gimnaziji, da. Ništa. Posle Obale prvi nastup gde su Milanovčani radili nešto, letu na gimnaziju. Gimnaziji, da. I iza doma ako je bilo. Pa ne, to je preseljeno na gimnaziju zbog politike. Da. Zbog pumpa. Koji prototip su dolazili, nešto kao najpoznatiji generalno u Srbiji. Mislim koji je vodeći, otkud znamo, u toj sceni. On je u Haligali. Da, u toj Haligali kompilaciji. I tu isto bilo dosta ljudi. Tu isto sigurno preko 100 ljudi bilo na koju. Makedonci su bili, oni Italijanka i Francuzi, ne znam šta se. Kako se zove, Videc nam se povezao sa 21. vek, ne znam da li su iz Skoplja, ali iz Makedonije.
Javili su se ti Italijani, to jest Italijanka i Francuz, ili tako nešto. Da, oni su bili u turneja, pa ljudi prolaze kroz Milanovac i vide to na Instagramu i jave se kao i što da Oni su baš zanimljivi bili. Mi kažemo, je ja te ono- nemamo da vas platimo ako ćete. I oni hoće, ono, i uglavnom budu pozitivne reakcije, ljudi se oduševe, bude im simpatično, ova deca otvorila, dobra atmosfera, ono, bude, ne znam, 10 ljudi. okej ekipa uvek. Da, Pa bude nema, 10 ljudi, ali bude ono provod, neki brate, super. ja ne znam da li ikad jel izbio ikad problem. Pa, Sergij. ali ne, ozbiljno, brate, to je lokal, brate, gdje je bilo ono minimalno tuča, znači nije u stvari bilo tuča, niko se, da kažeš, nije pobio, možda je bilo nekih kao ovako frka, ali to, ali da je ništa punk scena posebno. bolja od ove Nije bilo, kafanske. brate, nije bilo, ne znam, Ništa ne primjera. Ništa, Iako s bukvalno. polja izgleda kao ja sam bio ovo je dosta neka... puta i ono nikad bukvalno... Skroz ono super. Ali šta možeš da očekuješ od takvog mesta? Od alternativnog mesta generalno ljudi imaju predrasude. pa dobro, zato ti koliko kažem. sam ja toga čuo, kao gdje dole, da idem dole, ko zna šta se Pa i radi, narko. ono ne, svi se budu, Ja i vojno, ono, držimo. mi To akademski ti građani. pričam. Koja je vama bila kao najdraža svirka? Gde ste se, je li imate neku kao da vam je bila... Pa, meni je prva, sigurno. Da, to. Prva, i poslije ću da nastavim za to, za Ona je ove bila što sam dobra, 11. je baš bila, 5 bendova je da. bila za već, to je bilo nešto veliki jesenji džen, tako da, Da, ono, bila Vrljika i još nekih 4 benda, ono, sa strane, baš je bilo cijelu noć, ono je bilo. I Da. poslije plus bio neki after, da li je puštao, ne znam, ko Lento ili neko je vrte. daleko je, da. A meni je prva, zato što je prva, jebi ga, najdraža. Najviše smo si pocimali i ono, najdraže mi jer, brate, vidjeli smo kako smo ni iz Mnogo čega ljudi. došli do 120 ljudi u lokalu, prodali piće, zaradili neku kintu. Pijani tu haos, svi se Pijani, dole provode da. kao ovo smo mi napravili. da, a nije bilo Kao stresa jer je prva, Da. nema šta ti Nemaš sada pojma, planiraš. ništa ne očekuješ i onda... Da. Da ga očekuješ nešto minimalno, jer Da. prvo i... Da, još A mi taj zapravo- dan, brate, ono, došli, sređujemo, stižu ovi iz Vršca, taj bend, Zlotvori. Mi kao ne znamo uopšte da li će biti ljudi, kao, pa mora da bude, Vaskrs je, svira Vrljika, Da, znaš, doći nek... glupoti zbog tih bendova, aj za nas bolila suvo, nego oni došli da Isto sviraju. priče kada mi pravimo nastupe Da. zbog Pa da, uvek bude, znaš, Uvijek bude, da. I na kraju bude uvek full, brate, nema šta. Da. Ja nikad nisam imao nastup, brate, da nema ljudi. Bilo je jednom stara pivnica, to je na lokal pored gimnazije. Aha, Bilo je ispod zvona, krećemo, Burgija repuje pred praznim lokalom i izlazimo ja i Vlade, mislim, jednom se boleo kurac uvek kao da li će biti ljudi. Okej, lepo, super, volili bi da dođu, kao došli smo da repujemo. Ja neću zaboravim scenu, tebra, ja i Vlade izlazimo na binu i ja bacam pogled ovako napolje i vidim Vojina i Šarkija ovako u prvom redu i Laza Skinsa i za njih 50 ljudi, tebra, ulaze u istom trenutku i kreće žurka. To je to. nije razočarao Milanovac. To sam isto omiljena svirka. Znači, to pominjali smo Putan klub, mi smo rekli kako zovu, to su Francuz, Italijanka ili šta već. Oni kad su dolazili, A oni su bend koji je svirao na svim kontinentima, u ne znam Da. koliko država. oni žive od toga što idu redom, putuju i Nemaju sviraju. ono stalno mesto. nego I putuju bolište, sve. celo. Da, I nemaju ništa, ja mislim, izdato album, nego kao samo idu i od toga žive. da. I svirke su im kao neki rituali, brate. Donesu neko svetlo, idu neke Ova jedna devojka afričke. stoji neke. sa jedne strane, ovaj bajalice. drugi sa druge strane. I onda sviraju, vrište, pevaju. I to je bilo sranje, nije bilo sranje, bilo super, ali taj dan je bio, ja mislim, Bora Čorba, brate, svirao na centru. Da, i onda kao niko, došlo je koliko 15 ljudi. I možda došlo bilo, 15 ljudi. Ali tih 15 ljudi Kako su Srbi su se reagovali. ono... Da, slučajno pa naišli Tomke, Pero, Vrljika sa probe, ono, došli. Ovi klinci Arso i ovaj... Da, oni su došli, mi bili, i bilo nas je možda 15, brate, u vrh glave. Da, ali toliko smo svi izlude. Bukvalno bila, Kako je njima znači, bilo, kakva je I njihova oni su reakcija se bila. oduševili, brate. Kao Mislim, bili, tako su aj da rekli. vidimo šta se dešava i poslije rekli hvala Bogu što smo došli, ono nismo Da, da. očekivali. Uglavnom se- Još kao rekli smo im, oni su nama rekli 150 € i mi smo kao na početku rekli ok,
I kad su došli, vojni im je pričao kao u kakvom smo stanju financijskom i oni su rekli kao dobro, fazon, Ne da mora ništa ništa, ne bude. kao da. I čak su htjeli opet da dođu za džabe, da sviraju, toliko mi se svidjelo, kao, mislim, znaš, Da, ceo taj cimali su nas inicijativa. sad. A, jel tebi nismo kao postojali. muzičaru na kraju kraja je bitan vibe, jeba Kintu, kao ako je... Ako voliš to, vrate, šta će? Kao jel on se vratio Oni neko... kažu čisto da nam platite sobe, da prespavamo, ništa više ne treba. Jel on se vratio neko od nekih kultnih ličnosti, da kažeš. Langura. Ozbiljno. Otkud on? U istoj večeri su bili Langura i kad je bio after, ja nisam bio to, a nije ni on bio tu, što je najjače. Kad su svirali Kanda Kodža i Nebojša, Da si bio tu, ne bi bio Langura. Veliki pozdrav za Languru. ja koliko sam čuo, ja sad ne znam, ali mislim, su mi pričali. Znači, kad svirali su Kanda Kodža i Nebojša u Domu kulture i posle Sergej pozvao after u obali i došli su dosta ljudi, došli u obalu i bio Langura i bio neko iz opozicionih ovih, mislim kao ne znam ko, ali bili su uglavnom Čulo su da ga Fredi, da. Tako da, eto, to su poznate ličnosti. Kažu to večer, kaže Sergej da je bilo nezaboravno. Da, mi nismo kaže da je bili to tu, bilo. bilo ne znam do koliko ujutro. Da. Ali generalno, koju muziku slušate, šta slušate, šta vas vozi? Sve, otvorio si Pandorinu kutiju sad. Pa sve živo, vrate, ne znam šta. Da, ne pojma. Sve po periodima, čak malo blues, malo rap, Bio neko malo koja ste jazz. htjeli da dovedete u obalu, da je možda i trebao da dođe kao se nešto Znaš kako smo, izjalovilo. Repetitor. da, oni nisu došli. Mi smo ih uživo pitali, oni su kao bili, evo sad ćemo da ih ishejtera, kao nema veze, super je to, nisu bitne pare, vamo tamo, samo vi pišite, mi im napišemo poslije poruku iskulirali. Lagan. Ali dobro, da im stavimo odbranu, nisu nastupali tad nigde, pa kao što bi Da. došli. Znači, bili smo na tom festivalu, kako zove, na Tjentištu, Okfest. Okfest. Tad je bio Bio je i Nektar, ovaj sad je Vojo, kako se... Kako je bilo, okej. Ovaj što regije svira, da se zna, da se... Kako se zove? Kilo Banda, i njih smo pitali, on kaže, pa ako zovete samo mene, ja ću dođem džabe, ja volim to da puštam, ali band traži neku kintu, kao, i onda... 300 eura fazon. Da. I Svi tu su bili smo u raspoloženi. stvari pitali koji da dođu. Samo smo prišli, kad su oni završili tu svirku, prišli smo prvo repetitorima, možda... Sergij htio da bije pevača, ali ne. Reci ste prvo prišli u ime, su oni došli. Da, i prišli koji, ne znam koga smo tačno pitali, ali Marka možda, frontmana. I kao, evo ćete dođete u obalu, kao Milanovac imamo lokal, ispričali ubrzo, Kao istoriju, u 2 minuta kao šta se sve dešava, i kao hoću. I pisali im i oni došli. I jesu vam tražili kao neku kintu. Pa mislim od karata samo, što su imali. Da, od karata podelili sa onim prototipom, mi tad su isti imali štampali flyere, lepili po gradu, sećam pošto je se, veća Bila svirka. dobra baš svirka. Malo skuplja bila, mislim najskuplja da je bila 600 dinara, 500 dinara u preprodaji i 600 na ulaz. Da, to tako su nešto. prvi put da smo imali pretprodaju, pošto Milanovac, brate, za pretprodaju nije čuo, brate. Da, pa smo ostavljali u kafićima, da kupe ljudi. Brate, za pretprodaju, mi kad smo dovodili Foxa, brate, ljudi, Milanovac, ljudi nisu verovali da dovodimo Foxa, brate, nego su bili iz sezona vidjeli kao, hoće da nam uzmu kintu. Da bude još gore, Fox promeni datum, brate. I mi promenimo datum, umeđu vremenu Fox vrati stari datum, brate. I tu su mislili gotovo puca žurka, brate. Zapravo nije, dobro, dobio je 100 evra manje, kao igrom slučaja. Koga jebe, brate. I tako, lepo, trajalo to s obalom 1,5 dana. Čak sve smo dokumentovali što smo mogli, svirke, ima sve na YouTube-u, datum, ko je kad svirao. Da, kad smo mi bili, ono je bilo ozbiljno uzezanje, brate. Da, uvijek bude... Pčelaka, prvi nastup. Prvi. Pčela, kad je Prvi, vidio, kad je... I dalje njegove Da. naočare. Veliki pozdrav za Pčelu, nadam se da će doći kao u podcast. Kod nas će doći svi s tog nastupa u podcast, kao Da, doći. tu bio sam. Ako generalno obali su uvijek bile ok žurke, mi smo imali, brate, 3-4 nastupa i uvijek je bilo, onaj prvi je bio top, brate, tak smo imali neki after movie, da. Yes. Ne, se sjećate možda, sad da ne imenujemo, on Ćale od jednog od izvođača je kao popizdeo, brate, Jest. zato što pa je htio Pčelu da nabade pesnicom, to je isto bilo jaka. Sjećam se.
I ti si Vojni ovo da izlaz, da. Jesam, i ja sam čak nešto... Imamo onu sliku. Olin je isto bio, da. Da imate sliku, svi ste crni, Vojni nosi žuduks. Da. Gile, onaj lijek, brate, što je išao nešto u srednjem i on je bacao nešto. U noć, Da. brate. Jest, Išao je Gil American. svi živu. Da, i vi ste ke, naravno. Brate. DVD. Bez njega, bez išta. Oni na svirkama. Da, pa pravili ste vi obali, sjećam se ono kao palačinke se neki. Da, Sad su bili ovi momci iz majmunskog posla, brate. I jest, i Da, Kosta, sam i... pozdrav za njih. I ovaj što beatboxa, kako se zove. Da, tad smo repovali, ja sam došao s posla uveče, Jesam. smo repovali, brate. To je bila isto, mislim kao... To je nešto bilo pred krajem, brate. Leto prošle godine, a mi Nije- smo zatvorili. Nije baš kraj, ali to nismo A recite mi onda, kad je bilo ono, kraj pa nije, brate, jel to bila kao fora, kao gotovo? Ko bjesovi fora. Nije, nije bilo, ja se sjećam, Da je baš išli su bilo. story, zahvaljivali ste se A jeste svima li? nama, brate, i meni je Sergej napisao kao malo živu ljude, kao nastavit ćemo, brate, i onda ste zapravo stvarno Ne nastavili. mogu usjetiti šta je to Nije, bilo, da li jeste smo mi nešto mislili da bilo. mi smo htjeli da odustanemo i Nije, posle... jeste, nešto je iskrslo. Nismo htjeli da odustanemo, nego je nešto bilo, a Sergej te zajebavao, znači taj je stvarno, nismo imali lokal u tom trenutku. Nešto je Mićević napisao, Ali se zapravo i da. nastavilo posle toga. Jeste I- napisao je kao nećete moći momci vamo tamo i onda ipak kao može, ne dolaze ti koje je trebalo, Da. ne dolaze ti njegovi, pošto to ne drže neki njegovi iz Nemačke, Da, trojica neki. Da, Ipak to je ne bilo dolaze, priče kao ipak neka može. firma će da dođe tu, kao da ima I jest. kancelarije. Bravo. Jeste to. I ništa otkazali kao to i posle... Brate, ne možeš da imaš kancelariju tamo gdje smo. Ne ide. Da imaš kancelariju da je bio striptease klub, brate. Može samo rep kancelarija. Ja, ali... Gdje tu kancelarija? Jeste, bez veze je to ispalo, jer bukvalno 2 dana nakon što smo se mi oprostili od lokala i ovako, i sa ljudima ono, na Instagramu i sve, Da baš je bilo meni se Javlja javlja lik i kao, ipak ništa. Jel se ja sjećam te žurke, te naš prvi nastup, brate, tamo, baš je bilo kao brda ljudi, jer mi generalno, to 50-60 ljudi, ali ovo je bilo prepuno, brate, non stop su ljudi cirkulisali napolju. Kao Eminem, ono, 8 Mile, ovako svi, znači zajedno respuju, Sjećam brate. se, Ali Kuzima, to neću zaboravim, Ali Kuzima mikrofon i kao, hvala vam puno što ste došli, kao vidimo ovdje ima nekih riba, kao do sad, kao, jer smo mi ranije imali dok Sergejevi držali, kao, kad god smo repovali u obali, kao, nije bilo riba, bilo je samo moja djevojka Jovana i Sergejeva Kjeva, lepa moja strina. A Sergej koji ukače njihovu sliku crno-belu. Da, onda slike, ono, jel to bilo isto vi kao spontano nešto, ne bile su neke tablice, bili su neki albumi. To smo mi sve skupili, Ploče neke, kačili, a brate. sve smo mi, i one ploče, i sve smo mi dokorisali. Da, i moj mikrofon, brate, Dalo mu dušu. ovo je tvoj, koji je Sergej nazvao svojim, ko znaš, kod njega je, u životu je. ko zna šta je s tim mikrofonom. Recite mi ljudi kao neko, kao najjače situacije u obali, kao najsmešnije, nemam pojma, najkritičnije, ono, šta god. Ko hoćeš. Sjećam se na prvoj svirci, bio je, naravno, ceo grad, bio Gile u prvim redovima i sad Veteran. ja uglavnom bio zadužen ono, za svetla, dim, tako nešto, za atmosferu, ja došao vidim šutka, samo bije, ide, ljulja se, narod levo, desno, a onaj prostor realno mali, bubanj, bend tu među ljude, ja stao ovako da branim bubnjeve, ono, i ljudi se reme guraju, ja guram njih, i čim sam ja otišao nešto, šta sam otišao uzem pivo, vidim Gile pada na bubnje, pola bubnjeva nema palo, ali nastavlja da svira. Da, Tomke vas gleda, njegovi bobije. nisu tad bili njegovi, to sad, Jeste, čiji su bili ti to prvi? su bili Arso, Darca Čupao, A, jest. se zove, on nam je dao, on tad bio 8. razred, znači. I njemu Ćale isto svira. Muzičar je valjda, ja kako znam, sad ne, možda sam i pomešao, ali uglavnom Ćale mu kupio bubnjeve, znaš, To i dobro. kao fini ono bubnjevi, otkud znam, i dao Arso nama, kao da imamo za svirke i to, i on je tu dolazio ima A Roto probe. kad je vidio tad, šta se desilo? I brate, nije on je bio full s tim, nego brate njegovi ga Motor, smarali, pa. brate. Razumljivo. Da, I onda već sljedeću svirku smo morali cimamo Tomića.
Režija. Šao režiju za bubnjeve. Može bubnjeve. Režija bubnjevi jedni ovdje. Idemo Imam Tomić, još ono, neka izašao u zanimljiva, susret. smešna situacija. Pa dođu oni, koji su beš oni bili, što su im prodavali one knjige, brate. Koji su bili? Knjige, one, Neven. Jesu oni Jeste, bili? da. Neven je oni bio, su prodavali su neki neke budističke Hare knjige. Krishna fazon, Da. hardcore neki punk. A pre toga su, Toga, verovatno. Nije niko pravio. da, pre toga su imali neki ritual na polju, nešto Da. su bajali, ono, i svi ljudi bili na polju, onda sve uveli unutra, kreće svirka i posle tih, šta god to bilo, tog rituala, šta je bilo, nestane struje, prospe se pivo u produžni, pukne kik, ono, Da, ona koža skroz, za bubanj, da. ne znam šta se, milion sranja se nekih desilo i prekidala se svirka 20 puta. I na kraju svirke doske, ono, kupio sam njihovu knjigu, jer mi ga svi naložili, a on malo, ono, bio i pijan i se, ne znam šta si kupio to, te, brate, neke crne magije, i šta se sve desilo večer, jeste jebote, za cepa, ono, Jeste pa cepa. maca. Da ti imam ja jednu jaku priču iz obale, to mi se nikad nije desilo. I tebra, repujem ja i prilazim jedan lik tu iz grada, brate. I prilazi mi Bane, konstantno hoće nešto da mi kaže, ja ga guram ovako i repujem. A to je nešto, ili je bila stara pesma ili je bila sveža, slagaću vas. Imao sam problem s tekstom. Kao gledam i sklanjam ga ovako, tebra, konstantno. I dok ide refren, ja spuštam ovako. Reci, brate. Kao, pa što me gure? Pa rekao, brate, repujem, reci. Kaže, jel može nešto od Marlona? Au. I ja ga gledam. I onda sam rekao, može, brate, pustit ćemo, samo završimo s nastupom, kao. Ne, kao vi, kao. Pa rekao, ne može. Kao, brate, platit ću, nije problem. U životu mi se nije desilo da bi nekog naručuje pesmu na nastupu. To je nešto ceca. Da. Ja... Ste imali te neke narodnjačke večeri? Kao? Da, Usme to su te ti boemski boemski, večeri, da. što spominjali. To kupi se nas 10, 20, a bude ono, ko naiđe, bukvalno otvorena Da. vrata, ko naiđe Imali i smo bude mi veselo. te neke, da kažeš, stalne goste. U suštini tu nije bilo gosta koga mi ne znamo, koji nije bio naš, da kažeš, Mi druga, sređujemo, poznanik, neko vidi, prijatelj. dođe pomogne. Ono, To je, bilo. desno nam Bane samo nekog, kao koga ne znate, da dođe tu. Jeste. Bilo je par situacija, dođu ljudi iz Romanijskog, da li misle da je to neka druga kafana, dođu sednu, daju piju, slušaju malo tu na placi, ono, nemaju pojma šta je, Ne znam gdje šta su se ušli, dešava. ništa. Čak i nije bilo ni žurka, nego mi došli sviramo. Da, mi ono sviramo, mi blejimo tu i oni došli na našu bleju, misle ono kafana neka, platili pivo jedno. Prodali pivo. Ja, kad ste kod vaših sviranja, jeste imali neke autorske stvari ili ste kao radili obrade, ono, na tim probama, na svirkama? Pa imali smo naše, ali nismo to ništa zvanično snimili ni objavili. Već tek da čisto bude, za nas. sad smo nešto su izgasirali, pa sad nešto kao Da, pravimo, pokušavamo, sređujemo neki prostor gdje možemo da snimamo to. I... Da, sad nešto pokušavamo, mislim, vidjet ćemo kako će to ispati. Imate da ja snimite kao, tu. To mi imamo svugde. Nego kao, hoćemo, ono, nemam pojma, glavno. To je ja preporučujem producenta jeftinje. Ne traži ništa. No. Gajbu pivo. Pa ko vam je pisao tekstove? Pa nemamo teksta. Ono, svačije, znaš šta je, to sam ja nešto zamišljao ovako u svojoj glavi. Znači, neki projekat u fazonu da bude, da to budu spojene ideje, to jest neko ima ideju i dođe i kaže, ja imam tu i tu ideju, ajde to da radimo. I sad ostali tu se okupe i svi radimo na toj ideji. Na melodiji, na tekstu. Ne klasičan bend, ono da mi sad nešto sviramo, Da, jer ja imamo mislim da mi to određen ni žanr, ne možemo, ono da imamo to, nego kao, nemamo određen žanr, nego ako nam se radi hip-hop, radimo hip-hop, ako nam se radi ovo, radimo se ovo, metal, ovo, ono, šta god da nam se radi. Ovo muzično generalno ne treba se ograničava na žanrove, to je neko moje Pa u suštini ne treba, ali generalno ne možeš tako da prodaš proizvod. Ne, ako si možeš kao ograničen da na se žanr. držiš nečega, brate, ali kao nije bitno koja je podloga. Da, je bitno da ti nešto stvaraš, brate, Pa i to da nam to ideja, da zvuči mi dobro. ono, se zezamo, I to u je- suštini nema sad neke dalje dublje ideje da mi budemo... Čekaj, ko je sad u toj... Za sad nas dvojica, Todor, Todor, pa Sergej Tudor Mić radiš, neki, šta je Tudor?
Pa ništa, on... Pa on je čovjek koji mnogo voli muziku, On voli muziku. svira usnu harmoniku i ovako Da, ne znam da uči svira malo ovako ništa, teorije i to i... Ali hoće da nešto Da. radi. U suštini, ono, nemamo sad nešto da mi hoćemo nešto da postignemo, nego zajebamo Dobro, se. pored obale, kao koja vam je bila najjača svirka, koncert gdje ste bili, kao šta vam je ostalo najviše utiska? Ne znam šta izdvojiti. Bili smo ono, OK Fest, Arsenal, Ne stavio je nigdje. sve je bilo nešto. Na šta je, meni je najjača svirka bila, moja prva svirka u životu, kad su svirali, tad je Vrljika koncert godišnji, nije bio iza doma, nego je bio na prvoj osnovnoj. I sa njima su Prvoj? svirali, To je bilo davno. to je bilo davno. Tad je Đole Đole. bio u nekom bendu. To je nešto, moja prva svirka, znači svirali se, ja mislim da si ti svirao. Znači Tomi, Đole, Stevo, Marinković, To ne ima znam, na YouTube-u, ja mislim. ima na YouTube se nađe. To je bilo baš IMT davno. 666. I tu ja i Todor, brate, blejimo. I to nam prva svirka, ono, kao mi super. Canon event za vas dvojicu. Da. Ovim ćemo da se bavimo. Da. I posle toga, brate, u Čačku, Duk 2017-18. To je bila prva šutka u kojoj sam bio. I to je, svirali su, kako zove ono što ti pevaju, Varbug limuzina, zaboravim sam kako zove band. Čekaj, Artist Rap. I ja došao tamo, brate, i samo počnu ljudi šutku, ja ne Tad je bilo već Milan i doma. Da, tad smo bili Ja neka sam- skate banda. u prošlom podcastu pričao iskustvo sa prvom šutkom. Te ja dete, kao tek krenuo da repujem, upoznao se sa Gilom i Gile me zove na nastup Krave, brate. Uff, ovo je šutka. Ja, brate, otišao, brate, Det. i tebe dete, ono, osnovna škola, pa on, samo jedan trenutku, dva lika, brate, sa fajerkama, brate, i sa Martinkama počinjemo šutiraju guzicu, ja, brate, štura kući, brate. Pa, nemam dodira s tom kulturnom, ono. Da. Samo kreće, pa on dobi dve Martinke u guzicu, rekao ja kući, jeba ova. Meni je to bilo na te strepu, isto dolazi, brate, neki ono, skinhead ćelavi, razumeš, Martinke sve. I samo, brate, kreće šutka i tu je meni super. I samo lik odavde zalejte si glavom, svojim ćelavom, brate, u meni u ovo, brate, pa. Ja ovako, brate, ne znam što se desilo, brate, izlazim iz šutke. Gledam ovako, brate, vidim krv iz uveta ide. I dolazim tu do nekih drugara, kažem, kao, ne, pratio me neki drugar, vidio šta se desilo. I kao, vidi krvarim i kao iz uveta. I vraćam se u šutku. Dobro, recite mi što se tiče kao izvođača, ko vam je, ajde, da budemo na domaćoj sceni, ko vam je najjači autor, nevezano da li je u pitanju muzika, film, ono, šta god. Bajaga. Šalim se, ne znam. Kao ko vam je Nikad o najdrži tome nisam razumio. umetnik, kao, nebitno da li je muzika, da li je film, da li je... To je mnogo teško izvojiti najdrže. Pa ide kao, nek bude za muziku. Ali sad, evo, mogu ti kažem šta sad trenutno slušam, pa kao po tome da se vodim, pošto to se jebi ga, non stop nešto drugo. Sad slušam Angel's Breath od Milana Mladenovića, ono JKV. Tako da, ajde, Milan Mladenović ću reći sad. Ujene. Brate, ne znam, aj odgovorit ću ti na kraju dok se malo... Dobro, kao, ajde, kao, Nezahvalno pitanje. to smo imali, kao i u prošlom smo pitali Vini, a ja kontam da će to nam bude za svaki ćemo da postavimo to pitanje. Kao za, što se tiče filma, kao ko vam je naš najjači glumac. Joj, ne pratim, brate, filmove baš... Ne znam, brate. Generalno srpski najjači glumac kroz istoriju naše kinematografije. Pa dobro, mora brate, da sigurno ovaj, kako se zove pokojni, Glogovac. Da, jeste, realno, ne znam koju Nema- drugu nema da jače. zauzme njegovo Sve što sam mjesto. gledao, a nisam mnogo gledao filmova, ali Glogovac je najbolji. Tako da, I što se tiče narodne muzike, ko vam je, ono, to je pitanje. Tozovac. Ja ću kažem Tozovac. Tozovac, realno. Tozovac ili, pa nema šta ili, to je to. ništa da se dotaknemo malo Milanovca, kao, pošto je ovo prvenstveno kao lokalni Da. podcast, brate, koja me kao pored obale, naravno, koja je bilo kao najjače mjesto u Milanovcu, da ste uvedeli da bledite, da, verujem da ih je malo, kao, ali, Ima jedno najjače mjesto na svijetu koje više ne postoji, mislim kao postoji, ali Pa sva Ne izlaze najjača, više ne postoji. ne izlaze ljudi više na Gimču. A jest. da, ja, brate, ono,
ja imam ono mini traumu od Gimdže, brate, pogotovo od kad su zatvorena vrata. Pa da. Kad sam bio mali, brate, mali i debeo, brate, molio sam Kevu kao da mi kupi neku jaknu. Ta jakna je tad bila ono 4 soma, ali tad je 4 soma bilo, brate. Da. I Tevra Gimdža je bila ono relativno sveža, da kažeš, tek ono kad se, on je pamti. Kad se renoviralo. Kad se srušio bioskop, kad je... Da. I, brate, ja sam preskakao Gimdžu i iscepao sam se, brate, i od tad mrzim da blejim na Gimdže, brate. Jeste prvi. Iscepao sam tu jaknu, zapravo nisu, brate. Zapravo nisu, ono. Koliko bi te kose bile traume. Nisu kao... Ne, mislim su na mjestu kao lokal. Znači, eto, teo sam da vas pitam i mjesto za bleju, znači Gimdža. Da, dobro, možemo se vratiti na Gimdžu posle, ali lokal... Pa ne znam, šta je bio ljubitelj, ja sam to malo nešto ilazio ljubitelj. Nismo zahvatili, nismo bili mali. Da. Imali smo 14 godina kad je, razumeš... Sva ta dobra mjesta su se zatvorila kad smo mi... Da, to je ostalo samo, brate. Da. Kafana, koja je najjača birtija u Milanovcu, brate. Drnduša. To su komšilu. To je to drndo institucije. Najjači has u gradu, brate. Elita, realno. Ne, tapa zato što radi ono, razumiješ, zato što su bile najbolje bleje. I najbolje bleje i to, ali hrana kao hrana. Pa šta znam ono, brate, gruža, da bude, da, restoran pa gruže kafana, ali kao to je to, gruža je elita. I elita, ovako brza hrana, realno. Pa da, mislim, gružu uglavnom kad doćemo negdje jedemo, idemo u Gružu ili Zelengoru i tu nije. No, ili pozdrav za sada, brate. Da, to sam. Kad će bude gost, to bi voleli. Mi baš voljeli, brate, ali teško. A da, jebeno je, brate, ti stari ljudi neće da prihvate, znaš. Eto, kad smo još kod grada, brate, najjača ličnost iz Milanovca, kao... Rade. Rade ili Aco Mantor. Rade. Mi pravili ono žurku bez veze, kao vikend bio i kao aj se sastanemo u obali. Nije bilo ništa ono najavljeno i to. Ali on je bio jedan od najredovnijih gostiju. Živi preko puta čovjek i dođe, čuje i... Da. Kao dođe, pušta on muziku, šta mu se sluša, pije, šta mu se pije, tako. I brate dolazi... Prospe mi pivo na laptop. Bez veze, da. Mi bez veze blejimo, slušamo muziku. I brate samo u jednom trenutku on ulazi u WC, izlazi iz WC-a i dolazi do šanka i odlazi napolje. Ne znam, nije otišao on odmah. Joj, čuo sam. Ali u istom trenutku kad on izlazi iz WC-a, Pero, brate, Vrljika, ulazi u WC. I Pero kako je osjetio ono šta je uradio. Kako je osjetio. Pero, brate, nije bilo dobro. Odjednom, brate, htio da povraća. Izlazi i dere se. Šta si ono radio, jebe li ti sunce? Znači, ga psuje. Da misli kad Pero, brate. Da, te kad Pero počne, znači da je... Ono, baš sranje. Baš je sranje. Sranje, bukvalno. I ja ulazim i sad ja sam kao malo, ispao sam malo tolerantniji nego Pero. Pero je baš osjetljiv po tom pitanju. I dolazim unutra, vrati, WC cijelo, ja ne mislim da je... WC šolja čista, a sve ostalo. WC šolja čista, vrati, pločice dole, zid, vrati. Pero se hvata za glavu, nije mu dobro, meni smiješno. Izlazi, znači dere se on, ja se smijem. Kao, Pero, ajde, kao da očistimo ovo neko, mi povezujemo crevo, sad idemo u ostavu da povežemo crevo, pa vadimo crevo, pa neko sredstvo za pranje. Pero, odavde, Sergej prska sa crevom, a Pero ovako... Rukavice, sve full opre. Pero stavio rukavice, ovako drži preko usta, ovako prska neko sredstvo. Ja, dobro, sad kao generalno, šalno na stranu, kao Rade i Aco, kao generalno, kroz istoriju Milanovca, kao, jer imamo i neke glumce i... Aha. Ko vam je kao, iz Milanovca, kao najjača ličnost? Moj deda, šalim se. Pa ne znam, brate. Zuki Marinković. Pa realno, brate. Zoki mislim da, ako kažeš kroz istoriju, Momčilo brate. Nastasijević. Da. Da, imao sam, meni je lično tipa Mija Aleksić, na primjer, brate. Da.
Dobro, treba se Anastasjević sjetiti. Milomir Marić. i ova, bre, što je na kraju, u stvari, ona je odavde rodom, ali iz Jovana Jeremić se rodila ovdje. Jovana Jeremić. Dejan Kovačević, brate. Ne, pa da, Anastasjević sigurno, brate. Htio sam da vas pitam ko vam je najjači autor kao umetnik, reći ćete Zoki, verovatno. Generalno bjesovi, kao da ne gledamo bjesove, su bjesovi kao legende, ono, ko vam što se tiče muzike, Pa da. i osim mene, naravno. Šalim se, kao generalno, da ne gledamo bjesove, su bjesovi legende, brate. Da ne, Iz Milanovca. ne računamo. znači, Bjesove, jer svi ćemo da kažemo bjesovi, temrali su bjesovi, ono, Dobro, ja. što se tiče muzike, ićemo iz krajnosti u krajnost, bjesovi Jaca Ilića, brate. Realno. Da. A, Pa iz Milanovca. Mi smo, na primjer, ja i on smo baš gledali, tražili sve te bendove koji su bili do sad u Milanovcu i našli smo da je bilo oko 50 bendova do sad. Pa to da, Milanovac ima jako cenu, Milanovac ima poprilično jako cenu što se tiče alternative, brate. da. Pa ne znam, eto, i sad sam u poznanje vreme slušao i Morbid Kao i Soul Cage. Plišan i medvedi. Mališan. Plišan i Mališan, u stvari. Da, dobro sam je podsjetio. Belo u boji i Strahođekiće. Da, ali Plišan i Mališan su meni u stvari... Belo u boji ima jednu Jedan baš jaku stvar. Reflection isto. Osvanen kraj tajne. Kraj tajne osvane, da, tako. Jest. Imam imam pesmi, kaže Osvanen kraj tajne, slušam Belo u boji, imam otrove u sebi i to Belo u sobi. Da, znam pismo. Kako se zove, da, ali meni Plišan i Mališan, to si me podsjetio, zaboravio sam da postoje. Ko je u Plišanima lišanima? Pa mislim ne postoje više, ali Đole, Fantom, Kovač isto bjesovima svirao gitaru. Ne znam ko je bio za bubnjom, bio Kecman je bas, bubanj Šćepan, kako se zove, zaboravio sam. To je to, ja mislim. I pevala im je još neka devojka, ne znam, kao back vokale, šta već. Ali Plišan i Mališan su mi, pa možda su mi čak i draži od bjesova, nešto volim baš njih da slušam, samo nisam baš odavno, pa sam zaboravio. Ja znam, nisam ispratio, iskreno, brate. Onako, malo nije baš ono za svaki dan, nije baš ono, svetlo, plavo. Omljeno dešavanje u Milanovcu, brate. Mudrijada u Lunjevici. Jedemo jaja, brate. I srećni smo zbog toga. Pa šta ima pored toga? Put te, bre, što imaš šakjadu u Planjanima, imaš, brate, Vašaru Takovu. Mislim, generalno, brate, ta državna, podnaća navoda, mislim, to što organizuje opština, država i tako dalje, to su uvijek neka sranja, brate. Ja ne znam da li je nešto dobro, mislim, bilo je sigurno dobrih stvari, ali generalno... Pazi, ja sam čuo, to je bio Kosjerić, brate. Aha. Ja sam čuo, eto, kakav je to narod, tipa možda su tad bili žuti na vlasti, da je ta vlast maksimalno podržavala alternativu, da su im davali nastupe, da su ulagali kao brda. Ne mogu se sjetiti s kim sam sedeo, brate, od izvođača, da su im pričali da je baš bilo kao... Pa generalno, brate, ja mislim da kultura kao generalno umetnost ne treba uopšte da se oslanja na državu, jer Nikako. ako se oslanja na državu, samim tim, da kažemo, podržava, ili država, ako država podržava njih, znači da i oni podržavaju državu. Da, ali ja mislim da to treba da budu dve kao dijametralne strane. Znaš, kao, jer ne postoji ništa što povezuje te dve strane, kao umetnost treba da bude grana. Eto, Milano su, na primjer, fali Dom omladine, brate. Da. Pa da, to je, mislim, u neku ruku je to bila obala dok je bila. Da, i retro, i... Pa svi ti lokali koji su postojali. Afrika, i sve to, jer ti generalno sad u Milanovcu nemaš mjesto gdje mladi izvođači mogu da predstave sebe, brate. Da. A u suštini, mislim, ja nisam anarhista da se ogradim, ali kultura ne treba da zavisi od države. Kultura, u stvari, treba da bude u neku ruku anarhistična, u stvari, poenta kulture nikad nije bila, mislim, bila je, igrom slučaja, ali ne treba da bude za skupljanje para i za bilo šta, nego
u suštini kultura služi da se mi kao običan narod, mi kao klinci iz Milanovca, poželjeli smo da napravimo nešto u ovom gradu, razumeš, i da obiđemo sve zakone moguće i da napravimo lokal koji funkcioniše. Razumeš? Ne, bez zarade, bez ičega, znači kultura radi kulture, a ne radi para i ne pare radi. Da, je oba da bilo koji iz Milanovaca da vam se javio i rekao ja pravim bilo kakvu muziku, verujem da biste rekli dođite, ali Pa da, mi smo uvijek bili u fazonu da podržimo. Svako da svoje, brate, Čak verujem da je došao lik i rekao napisao sam knjigu, hoću pravim književno večer da biste rekli bani. Da. Htjeli smo mi neke predstave. Bilo je filmsko večer, da, drugar je pravio dokumentarni film o Doorsima, o bendu, i to je trajao 3 sata. 3 sata, čini mi se film. Da. Napolju je bio projektovan i došlo je 10-ak možda ljudi je prošlo kroz film. Da, 20 su ljudi. I ono, zanimljivo, lepo odrađeno, ali tek smo mi planirali svašta to nešto, ali... Da, to ste htio da vas pitam, jel planirate kao da se ideja nastavi na nekom drugom mjestu, brate? Pa da, mi smo uvijek... Biste voljeli da se nastavi ekipa, da se nastavi priča, bi se dalje zvali Obala kao... Pa, ja mislim da bi trebalo da se da. Pa mi smo uvijek pričali da Obala nije lokal nego projekat i da on nije zavisan lokala. Sad danas je ovdje, sutra je negdje drugdje. Ono, makar u Beogradu nešto organizali, opet ono Obala. To je Obala. Predstavljate, Obala je skup ljudi, a ne lokal. Da, ekipa, kontam. Tako da, sigurno će biti, već imamo, već imamo u razmatranju taj neki lokal. Pa vidjet ćemo ako to zaživi, je mnogo bolje. Šta sam htio da vas pitam, brate, što se Obale tiče, kako se nažalost završila kao cijela ta era? Ojdanić, vidiš tu. Pa, mi smo ono, hoćemo, zatvaramo, nećemo, zbog tih komplikacija oko ta firma dolazi, pa nije došla. Pa na kraju nismo plaćali račune jedno 2-3 mjeseca, nismo ni imali svirke, bila zima, nismo ni bili tu. Da. I onda je on, taj gazda, samo promijenio bravu, rekao uzet ćete stvari kad platite sve i to je to, dao s nekom drugom čovjeku. Rekao dobro. U suštini, kao od kad smo to navodno zatvorili Obalu, kad je bila ta komplikacija, napravili smo možda 2 svirke nakon toga, ili 3, 4, možda nebitno, ali malo nešto baš. I onda kao, to što kaže Vojin, nismo plaćali račune, ništa, nismo imali keša. Te svirke su prošle baš loše, i što se tiče ljudi, i keša i sve. Nismo plaćali ništa. I brate, decembar mjesec već je krenula sranja u državi i to. I mi kao ajde, mi već zakazali, znači napravili smo neki raspored da oživimo Obalu, znači da nema svaki vikend, nego da bude svaki drugi vikend. Da, imali smo 2-3 mjeseca unaprijed smo imali. Isplanirano smo imali sve do, ja mislim, aprila mjeseca. Zakazane svirke. I jedna svirka prva, znači to je posljednja, jedna od posljednjih, možda čak i posljednja su bili opet opet Prototip je svirao sa Lufterom iz Kragujevca. I mislim da je to čak posljednja svirka. I brate, posle toga, decembar mjesec, ništa, mi nismo bili tu, počeli su studentski protesti. Ja sam uglavnom, faks je stao, uglavnom ja sam bio u Užicu sve vreme, malte ne. I imali smo jednu svirku zakazanu za 15. februar, to je bio protest, ja mislim, u Kragujevcu i tu su trebali sviraju, ne mogu setim ko, ali nije ni bitno. Da, tad je Vrljika trebala da... Da, možda čak i Vrljika, ali neko je sa strane trebala svirati, tipa Sara Jessica Punker, mislim, ili tako neko. Jessica Punker do jaja. Jo, majice smo trebali. Da. I kako se zove... I oni nam kažu, mislim i mi smo bili ja i Vojin smo tad šetali, u stvari ne, ja sam mislim, dok sam šetao. Obojica studirate, brati. Da. Ja sam na pedagoškom fakultetu u Užicu. Ti si na FTN-u, ja na FTN-u u Čačku, da. I brate, tu smo se dogovorili s bendom kao ne možemo na ovaj dan da imamo svirku, bit ćemo u Kragujevcu svi. Kao realno,
to je to. Druga svirka je bila zakazana koja je trebala da se održi za 1. mart, tad je bio protest u Nišu. Tako da nikako ništa. I opet smo se dogovorili s bendom, mislim dogovorili, mi rekli, brate, nismo tu, to je to. I oni su rekli, mi smo u Nišu tad. A jesi išao neke studentske šetnje? Neke veće... Ja sam išao i do Kragujevca, a posle smo zajedno išli i Niš. Beograd, Niš, da. Ti si bio u Nišu? I u Nišu je Bila Beograd. šetnja do Niša? Šetnja, baš odavde smo išli, ja. Pešaka, bilo je top iskustvo. Sjećam se, ti si izašao, ti si stajao na Prđavi sa zastavom. Jesam, tad, u Nišu, jeste. Da, to je bilo super, kako se zove, dobra ekipa bila, znači Zapadna Srbija, Čačak, Užice, Milanovac, Kraljevo. Uglavnom svi četnički nastrojeni. To je dobro, najbolja struja. Četnički fakultet, da, vidio sam. Fakultet četničkih nauka. Tako nešto, da. FČN. I dan danas odem, ne znam, tamo Ovčar Kablar, penjemo se na onu isposnicu, nosimo neke džakove, nešto pomažemo, prolazi neka oku susret, devojka kao, vi ste išli po Srbiji. Šta smo išli po Srbiji? Četničke nauke, a, jeste. Ljudi zapamtili da te i dan danas. Generalno, kako su ovo iskustvo sa tih šetnji? Kao kontra da je veliki umor, ali verujem da je... Nema umora. Porođajne muke, kad se završi, on sve zaboravi. Kakav je osjećaj, kad verujem da vas je dočekivao narod negde kao usput, da... Da. Kad ima onih momenata, onako ništa, samo bole te noge, ajde više kad će završi, samo dođeš negde, ljudi dočekuju, grlete i sve zaboraviš, ne boli te više ništa, letiš. Ne piša ti se više. Da. To mi je bio baš je bilo dobro. problem u Beogradu kad smo išli i meni se pripišalo već kod Adamola, brate, meni se piša sve. A ljudi ovako, znači stoje. I sad kod Adamola, brate, tu jedan doček, drugi doček u centru. Vi ste nastavili, vi ste sačekali studente ovdje i iz Milanovca ste nastavili. Da. I nastavili s njima, kako se zove. Pošto je to ta ekipa, mi smo se ispojili s njima, to Užice, Čačak. A kakav je njima bio utisak što ste dočekali Milanovcu? Pa svideo im se doček generalno, mislim i spavali su i na Metalčevom stadionu i vam u Brezi. Breza, brate, prihvatila dočeka studente s obzirom da je to opštinska institucija, Pa, brate... Mi da su vidjeli kako je prošao na mrežama, što je odbio da doće u halu. Znaš šta je bilo, sad ću ti kažem, brate. Ja sam, da kažeš, organizovao taj doček njihovi noćenje i to. Ja sam išao kod Kovačevića, brate, u opštinu da pričam s njim. Ja i još 2 gimnazijalca tada, sad smo završili i inače, brate, veliki pozdrav za milanovačke gimnazijalce, brate, veliku stvar učinili za ovaj grad. Svaka im čast, brate, kako za prethodne današnje studente, tako i za sadašnje znači, maturante. Uroš i Natalija, oni su tad bili maturanti i Dobrosav, student veterinarskih nauka, mislim. I nas 4, brate, dogovorili se, otišli, brate, u opštinu i kao rasporedili smo se u isto vreme da budemo, jer prvo smo išli u Brezu i pitali i ovi nas odjebali, kao, I onda smo se, i po školama smo redom pitali i onda smo se u jednom trenutku rasporedili, brate, s maturantima, zato što su oni tad bili, najviše ih je bilo. I rasporedili se, mi otišli direkt u opštinu, svi otišli ispred svake škole i neko je kod Breze. I, brate, dolazimo i pitamo, brate, i samo onaj portir ovako kao, i mi kao došli smo kod predsjednika opštine da pričamo s njima, rekli su nam kao da je on zadužen navodno za noćenje u školama, kao da on ima veze sa bilo kojom školom. Zapravo nije zadužen, da, ali kao, jasno. Tako su nas uputili, mi smo došli po uputstvima. I, brate, on tu portir kao, on je na nekom sastanku. Kao, nije problem, sačekat ćemo. U Norveškoj, na Karkanovku, brate. I on kao, ajde, kao, ostavite mi vaš broj, ja ostavljam broj. I samo ga zove neko, ako portira, javlja se. Kao, aha, možete da uđete. Vratio se magično teleport, pa da ući ću teleport. I, brate, mi ulazimo, on tu, brate, narativ, brate, Vučić, one ruke isto, ako drži, brate. Sve je lepo, nas Jagnjeća brigada. I kao, naravno, ja tu prospem priču, kao, nećete valjda da kao deca, kao iz Čačka, Užica, Kraljeva, iz Srbije, da spavaju na ulici, negde. On kao, naravno, kao da nećemo to dozvoliti, kao, bit će vam dozvoljeno, kao, da koristite to Brezu. I to nam je ustupio Brezu,
Metalac nam je ustupio svoje prostorije, to su Vukadinac, Mislim da u Vukadincu svaka čast. svaka čast. Ruku do strane, ruku do srca, vrete. Ma da, mislim super, hvala mu. I teniski tereni, odnosno kako se zove gazda, se ne zaboravio, ali hvala i njima svakako. Gile nešto dole, nije gazda. Ali nije on gazda, ali svakako, mi se svi dole sa Dule Todorović i Žika. Dule i Žika, da, Žika pozicionar, ono, to nam je kao, Da. on je bio to, super, njemu bilo baš drago što dole se sve. I kao cela ta ekipa super, i ljudi generalno su bili zadovoljni dočekom i to, ono, super, nastavljamo šetnju i da, to sam počeo, znači kod Ada Mola meni se pripiša, brate, jako. Ja sad znam da ja nemam gdje da pišem do centra dok ne dođem negde. I brate, A realno nije. Jedino on posle da mola skrenuo desno. pa jedino negde zavuku, ali nisam hteo, da, baš. Realno. I brate, to je bilo zajebano, ali što kaže Vojin, brate, ništa te ne boli kad te ono dočekuju ljudi i ono boli te ceo kurac. Posle kad su ono crveni tepih u Beogradu, kamere na sve strane, znate šta je ovo, ko da smo, kao da je ono, završili smo rat, oslobodili Pa smo zemlju. bukvalno, aerodromski ono studenti danas dočekuje kao oslobodioce, brate. Da. Pa u neku ruku i jesu. Ovo su prvi protesti, ono, pojavila se ekipa koja nije potkupljiva, kapiraš? Da. Svi ovi protesti do sad su u neku ruku bili ugušeni, da kažeš. Kapiraš? I realno kad pogledaš, mislim, danas nisu politički protesti, te vrati. Niko ne bi tražio, bar moje mišljenje, niko, studentska lista ne bi došla na red da su zahtjevi bili ispunjeni, brate. Da. To je čisto Kapiraš? primorani. Jer, ono, dosta ljudi misli kao sve to krenulo zbog da, okej, nastrešnica je pokrenula sve to, ali pre toga je bilo brda nekih stvari koje je trebalo ono promeniti u ovoj državi. Brate, to je samo bila kap koja je krenula čas. Već 10 godina. Kap, pogrešno sam se izrazio, to je ogromna tragedija. 16 ljudi. Kapiraš. To je najveća sigurno tragedija. Mislim, čak i nakon toga je bilo na požaru u staračkom domu, 8 ljudi izgubilo život. Da, Pre toga Ribnika, Ljubona. ali to se opet, da kažeš... Dobro, Ribnika, protesti- nije vlast kriva za to. Da, možeš da mislim, to je kako ljudi posmatraju, ali svakako to su generalno jedna stvar, mislim, dobro, Dubona se druga stvar, jer tu imalo to oružje koje su ovi posjedovali bez dozvole, šta već. Vojno lice, da. Ali, kako se zove, može da se posmatra kao sistemska greška. Mislim, ovo su ti problemi sistema, jer te, nedopustivo je da ti pustiš maloletno lice da puca u streljani, brate, gdje on naučio da puca, kapiraš? Da, to u neku ruku i vrati to sistemski problem. Mislim, sve što se desi u državi, u neku ruku je sistemski problem. Ja mislim da je generalno isto sistemski problem što se tiče mladih, brate, kad si u školi, kad profesori, učitelji generalno prepoznaju problem u tebi, niko neće se posvetiti tu da vidi u čemu je, brate, jer ja verujem da taj lik kao generalno ima neke kao ispade. Kapiraš da hoću da ti kažem? Sa druge strane, zašto bi se i posvetili, brate, kad oni toga jedva žive? Da, jasno. Plata prosvetnim radnicima, oni nemaju za svoje dete da vode računa o svom detetu, a da vode od 30 drugih deteta. Tužno je da ja kao radnik u kladionici sigurno na kraju mjeseca imam veću zaradu nego profesor koji bi trebao da... Mislim, to je sistem, to je greška sistema. Od svih tih protesta i šetnji, koji protest ostavio najveći utisak na vas kao dela bi bilo? Vidovdan, Posle Vidovdana meni Kraljevo, brate. Što se tiče manjih gradova, meni je Kraljevo bilo stvarno, brate. Da. Ja nisam bio u Kraljevu, ali Niš je bilo baš lepo, iskreno. Ono, lep grad, ljudi, atmosfera baš. Ja generalno i šetnja do Niša meni Da. jedna od omiljenih. Mislim, išao sam Odakle si krenuli iz Niša, iz Čačka? iz Kraljeva. Iz Kraljeva. Da, iz Kraljeva. Čačani su krenuli iz Čačka, mi smo svi u Kraljevu. Mislim, kao Užice imalo plan iz Kraljeva. I onda smo iz Kraljeva išli. Mislim, ja sam sa svojim faksom. Da, i ja sam. Milanočani tad nisu kao organizovano išli, jedino od Milanočana u toj koloni koji išao smo je Vojni ja, a bilo je Milanočani u drugim kolonama koja je išla preko Zaječara. Koga još treba pomenuti iz Milanovca kao što se tiče aktivizma, što se tiče toga?
Pa evo trenutno u šetnji. Bogdana Bogdana Vrkovića, Vrkovića, da. On je super, mislim, Nemanja, to je tvoj zemljak iz Teočina. Kako se zove on? Nemanja. Kako se piše, Ja sam... Sarić, Nemanja. Šarović. Da je Šarović. On, brate, ide na svakom protestu i sve snima. Recite mi, kako generalno mišljenje imate o Šaroviću, kad smo se već dotakli? Moje generalno mišljenje, poštujem ono što sad radi, ali kao ne bih volio sutra da ga vidim na nekom mjestu, jer ipak je to bio radikal. Mislim, ruku na srce ako grešim, brate. Da. Ali kao, okej mi je ovo što sad trenutno, svaka mu čast, muda do poda, sve to. Kao, kako generalno mišljenje imate o Šaroviću, brate? Pa, nemam neko mišljenje. Mislim, dobro, jeste u radikalima, ali to, mislim, ne mora sad da znači. Možda je on se ali ja mislim da, što se tiče nove vlasti, da će Bog uskoro, da trebaju da budu nova lica. Niko ko ima bilo kakve veze u bilo kom trenutku. Znaš kako ja to gledam, znaš, i Dosta ljudi se zakačalo za Ružića, kao vidi, druže. Kao pacovi napuštaju brod koji to ne, ono... Cvijan je bio, na primjer, SNS-ovac. Ne, to je skroz druga priča, brate. Pa, ali mislim, ako bi posmatrali s te strane, znači nema veze, njegova politička prošlost ne mora da nužno znači da je on došli kažem ja iskreno kažem ti moje mišljenje za Šarovića, za ovo što radi sad kapa dole, ali ne bih voleo sutra da ga vidim negdje, jer ono... Dobro, da. Mislim da je vreme za neka nova svježa lica, brate. Sad postoji ta studentska lista, koja će na budućim izborima biti, bit će objavljeno koja iza njih stoji, to je tih 250 ljudi. To su uglavnom neki profesori pa vidjet ćemo. Da, generalno, tu, što se mene tiče, ja tu imam potpuno poverenje tim ljudima, tih 250 ljudi koji su odlučili... Su istrajali su svemu, ali to su studenti odlučili, znači studenti koji, da kažeš da su najmanje podložni, ti si rekao malo pre nisu podložni, ima tu mnogo se ljudi umešalo u ceo studentski pokret. Mislim ga neću sad da ga kažem da on ne valja, nego kažem, svi pokušavaju da utiču na to. U svakom žitu ima kukolja u našćem, primjer iz našeg grada, brate, za Srećka. Da, eto. Za Srećka. Da. Koji i dalje, i opet, ne smijem toliko da upirem prstom. Verovatno će vidjeti, boli me kurac, Tebra, ja sam znao, Tebra... Znaš šta je uradio, to mu je dovoljna kazna, mislim. Tebra, ja znam... Ako je to istina. Da. Ja znam, brate, lika, ceo život, ne ceo život, kao znam ga dugo godina i... Tebra, ne možeš odjednom prosipaš kao neku priču, jer sam imao dosta ljudi ga je delilo sa strane. A zato što ne znaju, nisu... Svako ko iz Milanovca je upoznan Srećka, mi smo ga na šetnji upoznali. Da. Kakav je, mislim... Dobra. To je drugi neki Srećko od prve šetnje, brate, to nije ovaj. Nije ti Srećko. Slava promeni. Okej, u svakom žitu ima kukolja. I na šta mi se sviđa kod studenta što priznaju svoje greške, kao... Da. Jer su iz fazona, ako je neko nešto uradio, ako su imali bilo kakav propust, izađu javno s tim i kažu, pogrešili smo, ograđujemo se sad, to je to. Da. To je greška. Mislim, nije to samo kao kukolj, u smislu neka ličnost ili individua, već malo neke veće organizacije, tipa Antifa i kapiraš tako ću... Pa to da, nego ovako, dosta nekih većih organizacija i pokreta hoće malo da se infiltriraju tu. Generalno, ja sam prvi video, brate, tipa vidovno kad je bio. Kad smo dobili zeleno svetlo, mi smo svi krenuli ka Ćaćelindu, brate. Ja prvi sam bio ispod zona, ne želim bilo kakvu vrstu nereda pravim dok ne stignem tamo, brate. Tamo kad stignem, krenuli smo od Hiltona tamo i te bro, u jednom trenutku nas je, smo bio tvoj Gorazder sa mnom, nas je susreo kordon, i te bra, video sam dosta likova koji su bili ispod zona, došli smo s maskama, bacili smo kamenjene pandure i bežimo, brate. Ali Tebra, tu u prvom redu su stajali normalni ljudi, brate, žene, deca, penzioneri, kapiraš što hoću da ti kažem. Stajao je narod, Srbija, brate. Srbija sigurno postoji, tak sam i u Milanovcu video, brate, neke ljude koji nisu izašli ni na jednu šetnju, došli su
kad su šetali ovi, jer su mislili da će biti neki kao nered. Generalno što se tiče Milanovca, kako ste zadovoljni, kako se Milanovac, ono, jer je bilo baš par jakih mislim, generalno kad god je neka šetnja, ima ljudi, manje ili više, ali kao generalno ima, ono, na zimu, prva šetnja kad je bila, to sam se ja raspravljao s nekim ljudima, kao gde ste bili dok smo kisnuli. Jedan od najvećih. Ne, prva je bilo baš malo ljudi, brate, kad je Bojan Dimitrijević, kad je bila ona prka, kad su prebili jednu devojku. Viktor. Viktor, zove Viktor. Iz Novog Sada, mislim, iz Milanovca, da. Tad je bila neka šetnica, bijela nas je poprilično malo. Ali sljedeća šetnja, brate, je bilo ono, čak kažu da nas je bilo kao 4-5 hiljada, brate. Da, za Milanovac, mislim. Jer realno kad pogledaš, kolona je bila od hotela do supa, pa zvoni, brate. Da. To je bila... Čak i ono kad je bila kao blokada u sred noći najavljeno, ono u ponoć, kao idemo i pojavljaju se ljudi, brate, da. Da, dosta, poprilično ljudi, generalno ja mislim da je Milanovac poprilično jako stao, brate, u studente. I onda kad je bilo, to se vidjelo, Milanovac je pun firmi malih ljudi mladih koji drže neke svoje kompanije, dizajnove, bla, bla. Kad je bio generalni štrajk. Ja mislim da su u Milanovcu, u Užicu nije bio odziv nikakav, ali u Milanovcu baš je dosta ljudi zaustavilo. Ja sam baš taj dan prošetao kroz grad da vidim, mogu ti reći da je baš ono, retko šta je radilo u gradu, brate. Da. Evo, mislim, najveće firme, Metalac i Pik, znači Slatka kuća nije radila, mislim kao, uslužni objekt radili su oni svakako. Firma je radila, ali bar toliko. Znači, prodavnice nisu radile, brate, kafići po gradu. Kafići, ni Bretko koji je radio. Pa pazi, Zoki Kist, koga je naterao za Božić da ne radi. Pozdrav za Zoki. Pazi, Zoki nije radio, ono, i baš, ja mislim da se Milanovac baš lijepo odazvao. Da, jeste. Mislim, bar te uslužne radnje. I sad jebi ga, proizvodnja. Pa dobro, proizvodnja ne može da stane, brate, ali kao... Može, ali ne smije, to je već druga... Da, već nismo kompetentni, ja mislim da pričamo kao o tim stvarima, ali te bra, kad su bili kao građani protiv blokada, Milanović imao kao jak odziv, brate, ja sam bio tu, bio sam prvim redovima, te bra, i ono kao... Nisu imali gdje dok nije došla žandarmerija, brate. Da. Ne ste bili, ti nisi bio tu? Ja sam bio drugi put. Ja sam bio. A drugi put su izašli ranije. Ko zna koliko jaja tu poletao. Da, baš je Milanovac većinski ono opozicionarski grad. Da, ja to mogu da smatram kao pobedu. Tu noć, brate. Što kaže, mislim, moj burazer, kaže, u Milanovcu se lepo živi. Istina, brate. U Milanovcu nemaš baš nekih socijalnih slučajeva toliko. I sad ti nemaš, mislim kao, generalno, u celoj Srbiji. Cela Srbija živi pristojno u standardima, živimo iznad standarda Afrike, razumeš? Da, živimo iznad standarda. I sad nemamo kao, navodno nemamo prava da se žalimo, imamo pravo da se žalimo. Imamo, naravno. Ja sam dosta ljudi raspravljao, poredi se 5. oktobrom. Znači, ti ne možeš da porediš te dve stvari, pa ne možeš, da. Jer u tom trenutku, tebra, mi sad, znači, živimo, kako tako, nazovi blagostanju. Da. Kapiraš, nismo gladni, niko od nas nije gladan, brate. Jer onog trenutka kada ogladnimo, onda će tek... Svi mi možemo da priuštimo sebi i da se obožali, da se obožali, ali to su neke kao osnovne stvari, kapiraš. Da. Dok 5. oktobra, posle ratova i sankcija je, ono, običnog čoveka boleo kurac, da li će da umre od gladi ili će da pogine na ulici, brate. Ne možeš da porediš te dve stvari, kapiraš. Jer sad, ono, niko ne može da zaustavi da radi, jer sad ljudi zapravo zarađuju bar nešto. Da. Tad ljudi nisu ništa zarađuju. Da, ali ovo je šarada, ovo je klasična šarada, šta se dešava, bili su bili skoro burazeri iz Nemačke, brate, i ono, podržavaju sve to, jer njeni roditelji podržavaju sve to, jer su odrasli ovdje, oni su obojica odrasli tamo, ja njima kad sam ispričao šta se dešava ovdje, oni su prvo mislili ljudi da će ja se jebavam, kapiraš? Da, ali liči na, brate, neku... Znaš, ovdje imaš cirkus, brate. Ovdje imaš brda nekih... Brda nekih, ono, paralelni univerzum, druže. Ja prvi kažem, možda je to pogrešno mišljenje, nepotizam nije toliki problem
ako je neko stručan, ok, zaposlit ću ja tebe ako si ti stručan za taj posao, brate. Da. A ne kao dovešću kumaru, brate, što je lepio pločice da bude načelnik bije, jebene, brate, ne može, ne ide. Sad vidim malo pre, Vojnu pokazao neki mim, kao ja kad ne radim ništa jer znam da će kum da otvori firmu i da će me zaposliti kao direktora. To da se, kad smo već kod toga, da se dotaknemo, tvoja porodica je bila po novinama, kao jako, brate. Jesmo, brate, sad ćemo zaradimo pare od alova, brate, molim vas, kurac. Brate. Čekaj, šta je bio povod toga? Minino gostovanje ili... Nije, nego, da, moj govor u Užicu. Mi smo napravili, znači, bio je jedan protest u Užicu koji su napravili tamo studenti iz Beograda, znači iz Užica koji studiraju u Beogradu i oko Božića tu negde, znači posle Božića je bio taj protest, ja nisam bio tu. Nakon toga, možda čak i veći protest od tog smo mi napravili kao studenti pedagoškog fakulteta i tamo Akademija strukovnih studija iz Užica. I mi smo organizovali, to je, mislim, veliki je protest bio, nije, neki su ga poredili, ja sam gledao slike sad posle, ali nije bio u rangu to pre 5. oktobra, ali je bio mogo je da se poredi s tim. Užicu, aha. I u suštini bio je protest za podršku prosvetnim radnicima. I mi smo kao pedagoški fakultet trebali da izaberemo nekoga koji će da govori u ime, mislim, u tom smislu. Jasno. I kao ja sam bio tu, ja nemam generalno tremu neku sad od tog javnog nastupa, nemam neki strah. Kao ajde ja ću. Dotaknut ćemo se toga kasnije. Kao ajde ja ću, šta znam. I ja pročitao pismo koje se čitalo u celoj Srbiji, isto pismo za podršku prosvetarima. I samo, brate, mi blejimo na faksu, tad smo svaki dan, mislim ja sam svaki dan do marta, šta do marta, ja sam do juna blejao svaki dan na faksu, to je, brate, posebna tema. Dotaknut ćemo se i toga. I, brate, samo u jednom trenutku drugarica ovako lista i neko je poslao, i kao, izašao si kao u alo. I ja tu, nije da sam očekivao, ali kao nije me iznenadilo. Samo kaže, pominjao ti brata. Ne, prvo je rekao, pominjao ti sestru. Ja sad tu povezujem, dobro, Mina isto kao učestvovala, znači bila je tada ona emisija, ok, kao nije mi čudno, pominjao i Mina. Pominjao ti brata, ja rekao, koji kurac, šta? Pominjao ti čaleta, ja rekao, idi bre u pičku. Da, ja sam tu, svega kao, Mijalko nasilnik, daj, druže, najlaganije. Aj sve, Mijalko nasilnik, brate. I, brate, dobro, ajde, šta ću? Ja tu zvao odmah Minu, zvala Ćaleta, mislim, nisam tu nešto istresirao. Verujem. Zvali su mi profesori, sa faksa, kao, jesi okej, mene bole kurac. Verujem da je na Kijevu, kao, imao najgorije, kao... Kijeva imala, brate, rekla je u fazonu, pa što bar mene nisu pomenuli. Tako da svi su reagovali, kao, Ćale u fazon pitao Kevu, kao, nije pitao, kao, rekao kao uzimamo klimu, fazon, pošto ona smarala za klimu da uzmemo u stanu. I kao, onda smo vidjeli mi tu keš. I onda smo tužili Alo, to je neki od Stanka što je držao ljubitelj, on nam je preporučio nekog advokata iz Milanovca i on me sad zastupa, kako se zove, i sad teče slučaj, ne znam šta će biti, ali... Tek se sklonio sa portala, ja sam pokušao da ga nađem. Ima fora. Ima nešto, brate, sažeto kao... Znaš šta je fora? Ti kad te objave, ti možeš da im pošalješ demant. I oni ako ne objave demant, oni su dužni da ti plate još fazon 80.000 dinara. I oni su objavili demant, tako da tu sam izgubio 80.000 dinara. Ali fora je što nisam samo ja tužio, nego ima i Mina osnova da tuži, u stvari Mina nema, nju samo kao u jednoj rečenici pomenuo. Ali Đorđe ima pravo da osnova da tuži i Mijalko ima osnova da tuži i svo troje smo tužili. Jel, brate, mislim, ja kontam tebra da se na nekom odboru pojavio neki Langura i rekao ja sam iz Milanovca i... Ko zna, brate. Ne kaže da je Langura lično, nego...
Ali neko iz Milanovaca jeste pisao, ono. Ali da, ko zna ko je. Baš me zanima da mu čestitam, brate, svaka čast, dobar ti tekst. A još neki napisi. Da, mislim, ono, nije pogodilo ništa kao jako. Kad si pomenuo sestru, inače, za gledalce, tvoja sestra je gostovala u suočavanju sa studentom koji želi da uči, brate. Ne zaboravim se kako se zove. Da, je bila legendarna izjava da kolega posle, ne znam, 10 godina završi. 11 godina završi fakultet. Jeste, Da, čak su bili, čak sam vidio na protestima, brate, transparentnu sliku, kao onaj pogled, da. Pravili su majicu s njom, slikom slali joj, brate. Ona kao super. Jeste, da, treba je neka druga devojka, ona što je predstavnik, šta već, studenta, parlamenta, svih studenta, ne znam kako se to zove, savez, nije savez, nebitno. Ona je trebala da gostuje, ne zaboravim se kako se zove. I Mina moja, brate, ona je baš detaljna što se tiče svega. I ona se spremila protiv nje da bude u debati. I onda su čuli da je taj lik ono, neki nebitan. I ono, kao, top. I Mina, brate, ono... Čaja mi ne bila utisku nedelje pre toga sa studentima. Da, pre ili posle, zaboravim se. To je bilo pre, brate. Mislim ja pre. Da, moguće. Jeste, kako se zove. Sad se povukla kako radi. Ono... Znači, ste bili 15. marta? Da. Jesmo. Kako ne. Gde ste bili kad se desio kritičan događaj? Ja sam bio gore iznad Slavije, brate, i ja znam da je bilo tipa, bilo je 15 minuta tišine i igrom slučaja sam bacio pogled na telefon kad je krenuo malo pre, sigla mi poruka od Kjeve, Tebra, Šta se dešava? i nije prošlo, tad je bilo još 15 minuta, brate, tišine. Aha. Nijedna devojka preminula još. I Tebra, samo u jednom trenutku je krenula masa, a mi smo vamo krenuli jer nismo bili svesni šta se dešava. Ja sam bio gore iznad Slavije, brate. Mi smo generalno kasno stigli, mi smo stigli Tebra tipa 20 minuta prije. Jeste vi bili blizu Lučkog topa? Ti si bio malo bliži, ja sam bio na Slaviji baš i tu kad čuo se neki haos, neka gungula, nešto, ali dalje su ljudi čutali, onako su kretali šta se dešava, ali čutali i dalje su vidjeli da nije vreme, ono. Da. A tamo, ne znam, ti si Do bio... nas je već stiglo, jer smo mislili da je krenulo sve, znaš. Pričali su mi neki ljudi da su imali tipa kao gadan osjećaj, kao da nešto ogromno Tebra ide ka tebi, kao i tu je. Jesi ti bio tu? Jesam, ja sam bio kod pozorišta koje je ono jugoslovensko. Čekaj, gde je pušten zapravo? Odakle je krenulo to? Kažu da je negde Palata Albanije, kao Da, ta ulica, mislim, Terazije. da, iz tog smera. Ja ne znam sad odakle, ali ja stajao tu, ja, Todor i Sergej smo bili. Ne znam ko je još, Katarina, ne mogu setim. I stojimo tu i sad, da, Nikola i njegov brat. I stojimo tu i kao 15 minuta ćutanja. I sad ćutimo sve vreme, razumeš, ono, ništa se ne dešava. Neki lik tu, dok je trajalo to, ono, drao se nešto, ono, to je bilo smešno. Mislim, može brasti. I taman se on stišao i samo kreću neke pištaljke. Ja pre toga gledam, brate, ono, na sat, na telefon, to jest... Ko nije prošlo? Nije prošlo, 11 je bilo u tom trenutku kad sam ja gledao. I, brate, samo odjednom, brate, znači taj neki talas zvuka, znači tačno čuješ kao pištaljke koje se čuju i koje idu ka tebi sve više i više, onako. To jest glasovi ljudi, pištaljki, sve, ide ga ono talas ka tebi. I, brate, ja u tom trenutku, brate, svi se sklanjaju, ono, sa puta, sa onom puta, mi smo gledali do trotoara baš stajali. I, brate, ja sam u tom trenutku pomislio, brate, konjica prolazi kroz ono narod, rasteruje ono narod, nemam bija, nemam pojma. I mi se sklanjamo, ono, ja padam preko neke žene, ono, drugar pada preko mene, svi padaju preko svakoga, ono, niko ne zna gde smo. I samo ustajemo ovako, gledamo što se dešava. Ništa. I to ono, brate, to je bilo baš čudno, brate, i svi samo ljudi kreću, kako su svi bili na Slaviji, to jest, svi smo se kretali tad ka Slaviji, da dođemo do Slavije, jer tamo je šta god bio govori to, ali govori su već bili gotovi. Sam, od tog trenutka svi ljudi sa Slavije koji su bili kreću ka Ćacilendu. I, brate, mi tu ludnica, ono, idemo i mi ka Ćacilendu. Međutim, ono, tad su studenti proglasili kao
u istom trenutku, znači kako je bio zvučen top, ispostavilo da su u istom trenutku su Jako isčacile modern da stvar. neke kamenice, flaše. I oni su proglasili prestanak studentskog protesta. Da, skinuli markere. Skinuli Da. posluke, da. Ali, brate, ja sam tipa, kad je već krenuo narod da se razilazi, mi smo naišli pa negdje oko veterinarskog, na autokomandi, smo naišli na djevojku jako dezorijentisanu, ono, koja je bila ispod zona. Aha. Bar sam ono bacio pogled, nismo mi prišli, ali sam bacio pogled i ono, djevojka, Ne znam gdje je. da, kao, Mi nismo imali te neke posljedice sad, kako se zove, ono, baš. Ali razne priče su bile. čekaj, Ali sutradan bile su- bilo, kaj je to bilo sutradan? To je meni baš jako, jer me probudio, brate, lego sam da spavam pored televizora i probudio me žvalavi, brate. Ja sam se obraćao. Sutradan je bila ona tragedija u Makedoniji. Kaj je to bilo sutradan? Ili je to moja Nije, greška? to je nešto, nije bilo baš sutradan. To u Makedoniji je bilo ranije, jutro kasnije. posle, da li je bila šetnja u Milanovcu ili nešto, brate, hoću da se dotaknem toga, jer jako jadan potez što je ulazio kao na intenzivnu negu među Da, ljude to koji je se bore za bio- život, brate. taj mali postupak je bio pokazatelj koliko čovjek generalno je nema poslao lošu nikakvog sliku, ono... kao, Da. okej, poslali smo pomoć, sve to, ono, Da. naravno, brate, kapa dole, ali, brate, Koji ti predsjednik budeš kad nemaš osnovno neko vaspitanje, neke kulture, neki bon ton, mislim. Kao Sud da Šapić, se ostavi. to je javio pre neki dan da će ukinuti skretanje u levo. to nije problem što je lik vozio pijan iz Gudran, brate, nego je problem Ha, kao što su ovi skretali u levo, Da. je. Jeven ti skretanje u levo. Znači, Ne voli levicu. kao da nas svaki dan ono država gleda da sprda naroda, mimuje, da nešto. Bukvalno. Da, Kako je, South jesi bio Park. u Užicu? Bio sam onda kad su probijali kao koridor po znacima navoda. Da, Nije jesi to baš bio, bilo a tako jesi- kako a jesi- predstavio. A jesi bio kad je bio onaj masovni protest? Pa to je bilo to. Ne, to je bilo par dana pre. To je bilo par dana Aha, pre i nisam onda je bio, bio nisam onaj bio, bio sam u masovni Milanovcu. protest. Nisam bio tad. Ali bio Ja sam sam to bio, kao... bilo je baš E, baš pa da, lepo, brate. da, bio si. Ali ja nisam. Bilo je to kao probiraju koridor, na to stvari izgledalo tako što, brate, mi smo zajebali policiju. Da, jeste znali kuda da... Da, policija je bila po celom gradu i žandarmerija i policija. Svuda su bili raspoređeni da nam ne dozvole da idu na magistralu. I, brate, mi smo samo kao... Preprečili. A idemo kao vuda uz dovari, kao popeli se uz brdo neko i kao siđemo dole. I oni nisu stigli da reagovalo njih 8, ja mislim da je bilo u tom koloni, šta može njih 8, brate, prvi onaj Radovan bio, njega su kasnije držali u zatvoru, on je odbornik u skupštini, kako se zove, Radovan prvi, brate, guro, one, brate, policajce, A, mi smo imali sličnu one scenu. neki se zdere, Užice, Mi smo imali sličnu scenu u Milanovcu kad smo potirali ćacije. Sad su oni krenuli u tehničke i u Miloša Velikog i ka Balkanu. A mi smo krenuli ka gimnaziji gore pored tvoje zgrade i oni su stali gore na raskrsnicu. i nisu imali ideje. Ali nisu bili naši penduri, brate, Pa da, zašto ne znaju, brate. nego su stali kao ne možete dalje. I kao okej, idemo preko duge, idemo pred Balkana. da, znaš. svi su išli dole. jesu. I Tebra, neću da zbog veliki pozdrav za mog kuma, Tebra, neću zaboravim scenu, brate, i sam krećemo masa, znaš kako je pored Balkana gore, i mi se penjamo gore i vidimo ćacije i vidimo ljude iza, ali vidimo Tepa i još jednog lika koji stoje ovako i sve, kao, gde ste pošli, brate, gde ste pošli, Srećno slavate. da, sve se slava mom kumu, brate, da dođemo do Vidovdana, brate. Da. To smo isto bili zajedno, mi smo svuda išli zajedno. Sad idemo u Novi Sad. Sutra. Da. Ova epizoda će izaći posle Novog Sada, brate, nadamo se da će proći bez incidenata i Ma ne prođe s incidentima. da će Ali korisni skontati da je to, incidentima. ono, Danas im budu neki incidenti koji će da služe, brate, Narod. oslobođenjem. reci mi, brate, okej, sve ono, našli smo se svi, mi smo bili na slavi non stop, ja sam bio s tvojim razerom. Kad smo dobili zeleno svetlo, gdje ste, u kom smeru ste vi krenuli?
Mi tad, Bili smo na ovoj raskrsnici Ideja London, ono, to se ne, prvo smo bili, vrate, na Slavi, slušali govore. Da, ali kad je krenulo... Vi ste bili, a mi su nego se bili sjećam- raskrstici u gore, tako? Da. Da, Sjećam se i- da je došla Sofija. Ja rekao, drugarica, Đole, gdje smo bili? Jer mi smo krenuli, koliko se sjećam od Hiltona tamo pravo, ja slabo gore. poznajem Beograd. A vi ste bili raskrsnice ispod, Da, tako, da. paralelno sa... I kako je došlo, ima slika, obišla je celu Srbiju, da si ti krvav, brate. Jest. Kako je došlo do tog incidenta? A prvo da kažem, znači mi smo bili to na Slavi i samo dolazi drugarica Anđelina, Sofija, i kaže, nemojte idete tamo u neko sranje. I mi kako smo čuli, kao, pogledamo se ovako, Idemo. ja, oni i Todor, pogledamo se kao, ajmo tamo. I ja samo što sam rekao njima, samo da se držimo zajedno, da se ne izgubimo i to je to, ostalo nije važno. Imamo Bili 3 puta. i kupili naočare za ronjenje, znači ono za suzavac, ne znam, rukavice, opremili se ono. Da. I samo da se ne držimo zajedno jer on ima ovo, ova ima vodu za suza, svako ima nešto. I samo što sam to rekao, nije prošlo minut, mi se izgubili, brate, ja ne znam gdje su oni, ne, gužva ovako, ljudi ne može da I taman ja gledam, došao tamo malte ne do kordona, taman da vidim ono, da prođeš malo vidim gdje su, kreće kordon ovamo, svi ljudi beže, panika, neka, haos i našli smo se. To je veliki, isto veliki problem, ne treba narod toliko da... Pravi se Ok, stampedo, kontam, panika, brate. samo nema potrebe. Ali ne znam ljudi, mislim kao, a i kao mi znamo, kurac Ali mi da, znamo, ali kako je došlo do tog trenutka, ta slika je obišla cijelu Srbiju, brate. Znaš šta je tu fora, vrate, mislim, na nas trojica tu koji smo bili, mi smo došli spremni na sve. Pa i na to da nas biju. Jer što ja sam ceo dan tražio, brate, da kupim negdje kacigu za glavu. Evo, veruješ li me, bukvalno, znači, Todor je na Žarkovu, ja sam sa Žarkova išao i svuda gledao da li rade neki Kinezi, jedni ne rade, drugi ne rade. Nisam nigde našao u treći rade, ali nema kaciga, znači neka za bajs ili za nešto. I to što kaže ovaj, znači mi se tu baš kod Ideje London i tu se nekako razdvojimo, ja i Todor kao krenuli na početak kao da vidimo šta se dešava tamo. Londona tamo kad skupštini. Znači to je knez Mihajla i gore Miloša Velikog i mi krenuli iz Miloša Velikog i tu samo kordon kao stoji, interventna, iza interventne žandarmerija i vrate, mi izašli ovako, kako smo izašli iz gužve, ja i Todor ovako gledamo se, nema vojna, nestao, gledam, vidim neki lik koji iza mene drži neki štit iz Game of Thronesa. Ja kažem Todoru, ajde kao mi da nađemo nešto, da se branimo nečim. I mi kao tražimo ono nešto pored kante, da vidimo da li ima nešto, bar da uzmemo. I samo kreće policija da gura. I u tom trenutku instinktivno ja prilazim i guram jedan štit. Ništa guram. Tu kreću i tu ostali ljudi guraju nogama, šutiraju, drugi, treći, kako sam četvrti ovako krenuo da šutnem, samo ovako leti pendrek. Pendrek, glava, I ja tu ništa nisam osjetio, mislim nije to bilo, nije ni bolelo, adrenalin, nisam ni skontao da krvarim i to. Tu već krenulo povlačenje, neki lik pao debeli na pod, ja pokušavam da ga podignem, još neki lik sa mnom, ne možemo, jebi ga težak. U tom trenutku dok mi pokušavamo od panduru u leđa jedan pendrek, ja kako se branim u ruku drugi, krećem da se gušim od biber spreja i povlačim se skroz. Tu sam izgubio Todora, znači vojna isto nismo našli, poslije smo se jedva nešto kao sastali. Čekaj, na snimku te Todor podio vodom. E pa da, on je poslije prišao. To je bilo prvo ili posle? To je bilo prvi taj, znači nakon tog talasa kad su prvi počeli. I nakon toga, znači tu kao ništa ne vidim, suzavac, izvaljujem da krvarim. Todor me našao, kako me vidio, vadi vodu, što mi je bila u rancu sa strane, soda i voda rastorena, kao poliva po meni, poliva po njemu. I tu smo krenuli, posle opet, brate, oni kreću, mi guramo kontejnjere na ulice, gađamo ih kamenicama, izgurali su nas kroz dole do Gazele. I oni su to taktički radili, sve te ulice što idu nizbrdo, oni su odatle gurali, mislim logično, znaju svoj posao da rade. I tako su nas raskurili, mislim taj protest se tako i završio otprilike, ja posle otišao na pravni, tu kao fazonu da li idem na ušivanje, da li da ne idem, otišao, čuo se sa Đolom, on isto. Da, mi smo bili, brate, mi smo bili tamo raskrstica posle Hiltona. Da.
U suštini je bilo mirno, mi smo stajali tamo i samo u jednom trenutku su krenuli, ja nisam imao nikakav, hvala Bogu, dotad nisam imao iskustva sa suzavcima, ja sam bio kao lagano, šta kao, sliniš malo i te u jednom trenutku je krenulo opasan stampedo, terapuca, sve, ja gušim se, okrećem im tog burazira, leži krvav, brate. Nosim ga, hvala ljudima, brda ljudi je prišlo i studenti medicinskog fakulteta da ga previju i u tom trenutku smo mi krenuli, ajde kao idemo, i spuštali smo se dole, u tom trenutku je, brate, kordon skroz stigao do generalštaba dole. Pa da, tako su išli, razvajali su tako ljude. Znači, kako su glavna masa je bila u Kneza Mihajla, oni su samo sekli ovako, ka dole. Da bi podelili na više manjih grupa i lakše. Ljudi onda odu kući. Nego, šta mislite o ovom posljednjem kao dešavanju nakon usvojene rezolucije, vrate, u Evropskom parlamentu, ovo što je bilo kao u Ćelcilendu, ovaj šatronapad. Predstava jedna od mnogih. Da, klasična. Nije namještena. Klasična. Htio sam da me ubijete. Mislim, znaš što nekog mučenika, brate, dali mu keš. Nego, ne ide mi u glavu da je lika u Kragujevcu koji je pokazivao majonez pandurima, su ga usrali od batine i uhapsili, a lika koji je šatro pucao i palio, kao ništa. Uhapsili smo ga i ništa. Malo ga ispitivali, a ima i snimak ovog što je pucao i ovog što je pucao, njega zajedno su... Čak je da sad neku noć, lik kao kritično stanje arterije, pokidane, kurac, palac, sad da se ogradim, slagaću, ne znam koji je tačan izveštaj bio, kao kakve povrede ima, ali su bile teške povrede. Evo ga, pre neku noć u Ćelcilendu ide, grli se sa Vučevićem, Da. Skupio snage. To za ove što gledaju Pink. Predstava, da. Predstava, klasična, brate. Su imali spreman transparent za dan, brate. Da, ja za moj spot jurim nalepnice, brate, da ištampam, ne mogu da ih ištampam za jedan dan. Oni imaju transparent, od 6 metara, brate. Svi smo mi Milan, jebo ovaj Milan mater, Evo, Milan jebo mater. Jebo vas Milan Biorac. Sve. Mislim, tužno je što to ulazi u sve sfere, brate. Počelo je da ulazi u sve sfere, ja moj rođak, poznanik, nebitno, ne bi njemu da pravim probleme u ovom trenutku, ali je pravio kuću, brate, i imaš foru, prilaz kući, opština daje vamo tamo, Dejo Žvalavi je prvo provjeravao da li on bio na blokadama, pa on. Ovnari, brate. Čista diktatura vlada sad. Mislim, ja sam bio kažen da što sam bio na blokadi, kapiraš? I meni je, to sam malo pripričao, kako se zove, stigla mi je isto za magistralu 7. jula i nisam išao na prvo kao saslušanje. Na Triangli ili gore? Gore, u Nevadama. Kad smo prvi put je tad bilo u Nevadama i jedini možda. Zapravo, meni samo sigurno, ja sam bio svaki put, meni sigurno jednom samo, brate. Pa i meni, da. I to kao snimak i ja se konsolidovao s advokatom, kao kažu samo da negiram da sam to bio ja. Ako se baš vidi da sam ja, mislim svakako policija zaustavila saobraćaj, nema tu, to nije moj prekršaj. Tako da vidjet ćemo šta će biti 4. mi je kao saslušanje, pa posle tek suđenje šta viće, kako će to ide. Ali u kontam, to šalje ljudima koji hoće da plate ljudi 5.000, koliko je, 5.000? Da. I, brate, ko plati, ko ne plati, brate, ne gube oni ništa. Niko ništa, da. Tako da, pa oni zarađuju još malo para. Da, fali im u budžetu para, sad će Expo. Pa, brate, sad će Expo mora se plati, brate, obrok jednom ćaciju, brate. Da. Jedan sandvič. Kao je li imate nekog na paksu kao ko je student koji želi da uči? Imamo, brate, jednu Dejanu, brate, ona je bila predsjednica parlamenta. Bila je
kako se to zove, nešto kancelarija za mlade, čaj. Mislim, ništa, brate, ona se tu nešto bunila na početku, posle nije imala šta se buni, jer, brate, jer targirana kao prvo, a kao drugo većina, da. I eto, tako da, ali ovako, sa faksa, ono, ništa, niko se nije sad, da kažeš, javno, možda je bilo tu ljudi kojima to nije interesovalo i to, niko nije javno bio SNS-ovac, da nešto tu kenja. Ali ono, mislim, to se i završilo, sad su počeli ispiti. To je u stvari jedna od dve velike greške u stvari studentskog pokreta, koje, mislim, za mene su greške, možda za druge nisu. I sad će treća, verovatno, u Novom Sadu, ja tako imam neke očekivanja. Što 15. marta nije bilo uopšte isplanirano ništa. Mi smo se tek 16. marta sastali i pričali šta dalje. To je trebalo mnogo ranije da se priča o tome šta dalje ili da se 15. mart odloži za 1. april, na primjer. Nije se znalo šta dalje, znači izbori su tek, taj zahtjev za raspisivanje izbora je za 9. maja, ja mislim, tek usvojen i tek smo tad izašli sa tim zahtjevom, kao raspišite izbore i onda je taj nastao veliki... Brate, sve se to modne kao neke situacije da su zahtjevi studenti ispunjeni u startu, ne bi došlo do studentske liste, verovatno. Pa da, ne bi sigurno. Nego je problem što to nije isplanirano. Znači, 15. marta, kad je bilo najviše ljudi ikada u Srbiji na protestu, nekom je trebalo da izađe, na primjer, taj zahtjev raspiše izbore, ili neki drugi zahtjev, ili nešto drugo da se desi, a ne 15. mart i da se ne desi ništa. I onda imaš 3 meseca pauze i onda imaš 28. jun. I onda tek da kažeš, sad građani preuzimaju. To je velika greška. Jasno, ali brate, ono, verovatno niko nije mislio da će se tu doći ovako da neko, kao svaki normalni čovjek bi reagovao, ono. Da, to je tačno. Kapiraš, jer ja sam lično ulazio u raspravu, kad je sve krenulo, ja sam pričao ljudima, ljudi, ovo nema veze s politikom, brate. Kao, lik nije nadležan, brate. Danas lik nije nadležan, brate, za 99,9% stvari. Kapiraš, ali preraslo je. Ja sam prvi, brate, pre svega ovoga bio apolitičan. Da, pa dobro, svi smo, mislim, u neku ruku. Niko se nije oslanjao na opoziciju. Koja je nesposobna. Tek to, mislim, u Srbiji ne postoji opozicija. Izgubila je smisao reći opoziciji. Ne znam, ja imam jednog simpatičnog lika i ja ne znam šta da mislim o tom liku. Isto, eto. Ući ćemo posle toga, jer tebra tipa ja sam bio prisutan u Kragujevcu kad su ljudi izviždali Đilasa i Mariniku i jedini meni simpatičan lik od svih njih je Paradilović, brate. Pa i on je upitan, brate. Ne mogu da ga... Ne da je upitan, nego je, brate... nego se zna, brate, već. Simpatičan mi je, brate, ali kao, neću da te vidim sutra na vlasti, druže. Da. Zato meni je onaj Srđan iz Demokratske stranke što se krije ispod stola. Tebra... On je simpatičan. Da, a tebra... evidentno je da li glasao za Rio Tinto dok su bili na vlasti, brate. Pa je to. To je upravo to. Nije isto simpatičan ko ti, onako da gledaš kao Šarović. Da, reci mi za Kosjerić, bio si prisutan, brate. Da. Bili smo obojice i taj Nemanja isto, iz Teočina. Da. Mi smo bili, da kažem, na terenu i ono, nadgledali ta izborna mesta. Ja sam bio u Teočinu u tom trenutku, brate. I ono, bio sam i... Da li je bila preslava? Nešto je bilo i nisam cirko ceo dan dok nisam vidio objavu studenta Kosjerić je slobodan, brate. Mislim, ja dan smatram da je Kosjerić slobodan, brate. Isto kao što smatram da je Milanovac slobodan posle onog dešavanja sa drugom stranom. Da budem kulturan. Su govorim. Tebra, sad, vi ste bili tu na licu mesta, ja sam došao nekih informacija. Te zapravo SNS tamo priznao poraz, brate. Pa ja koliko znam, ja koliko sam u tom trenutku čuo i koliko su mi rekli kolege, mislim imam dosta kolega koji su iz Kosjerića studiraju na mom faksu, da je SNS tamo priznao poraz, u stvari, taj lokalni Kosjerić SNS.
I da tek posle par minuta, mislim pa mi pola sata, ne znam ni ja, javljaju njima kao da je opozicija izgubila. Ne, evo ja ti gledam, mi smo bili u selu, to je proglašeno, te branjam pojma, ja sam krenuo cirka istog trenutka, i kao u tom trenutku mi stiže iza Zaječar, da je kao, Da. i brate, ja sedam u kola, vraćam se kući, stižem u Milanovac, palim TV, a Žvanovi objavljuje pobedu. Da. Ali isto imam te sad neki dan sam pričao sa ženom koja je za neke izbore, sad ne znam, koja je čuvala kutije u Ligu. Oni broje glasove, brate, ovi dole jedu pečenje, brate, i Slave. proglasili pobedu, brate. Ti nisu još izbora, pa to se desilo i tamo u suštini. Mislim, nije baš tako, ali tamo je... Ti si bio vi ste bili među ekipom koja je čuvala onu fabriku, ili šta već, da ne pobegnu, da su bežali preko njima, ili vada, Liki ili vade. Da, u suštini, brate, tu Koserić jeste pobedio, jer objektivno oni su imali više glasova, da kažemo, ta neka opozicijona lista, treća ta. Imali su majice, nešto, 3 za 3, imali su kao turnir u basketu, to je bilo mnogo dobro isto, to mi je jedna od omiljenih uspomena sa kao blokada u Koseriću kad sam gledao. Ja sam došao par dana pre izbora, imali su kao neki turnir 3 na 3 basketa, a oni su bili lista 3 kao da zaokruže. I kako se zove, u suštini narod je tu sigurno pobedio i ono, ali I studenti su sad kad je bilo u Koseriću bili baš lepo dočekani. Da, Koserić koji je ono, brate, Selendra. 10 kuća, 15 četnika. 10 kuća, 15 četnika, bukvalno. To je pravi ekvivalent s našim Rudnikom kad pogledaš. Na primjer, da. Koji, znači, tu su sela, tu su uglavnom, a svi znamo u selima, SNS je vodeći. I tu bile su, delili su se, veš mašine, delili su, mikrotalasne. U selu moje drugarice su delili banderu ispred kuće, koja, znači 500 € su delili za da glasaš za Vučića. Banderu ispred kuće, da ti imaš svetlo ispred kuće, jebote. Koji su to, ono, mislim, svaka im čast, izvojili su sve naše pare. Brate, to je, znaš kako, ruku na srce, brate, svaka im čast za organizaciju usta i jebe, brate. Ali ti imaš, brate, ti znaš, ja moj blizak rođak je, brate, odbornik u opoziciji u Milanovcu. Aha. Znaš koliko se novca odvaja za održavanje parka u Milanovcu? Koliko? 250.000 € godišnje. Toliko košta, ono, 2 put godišnje da zasade cveće. Koje održavanje? Ljudi, ja otkad znam za sebe, u Milanovcu, brate, u parku su promenjene 3 stvari. Prva stvar, park, ono, promenjen, stavljeno, park kao park, ono, tobogani. Jedno su ga očistili, ono, s onim za prskanje. Promenjene klupe. Rasveta isto, bila žuta, sad je bela. Promenjene klupe i, brate, stavili su ono pametno drvo koje sad ne radi 100%. Nije ni radilo drugi dan. I, brate, to je to. Behaton, to menjaju svaki 6 godina. Fontana 20 godina tamo i dalje ne radi. Ništa. I stavili su spomenik onoj kurvi. Ali to su verovatno uradili žuti, brate. To da. Pa ja ti kažem cveće, što 2 put. Možda to što menjaju ove đake generacije. Tebra Marušić je bio gospodin čovjek za sve ove. Ja danas bio Sloba je bio gospodin čovjek za ove danas, brate. Zato što je bio mnogo gluplji od njih. Jest. Ovi su zli. Oj dođe, viče, imam bazen, pa nemamo vode, majmune, koji će mi kurac bazen, kad zatvoren i nemam vode u gradu, brate. Da, nemam vode da pijem, da se kupam u bazen. Nemaš problem, evo ti ono imaš milion ljudi, evo ti primjer, brate, najveći stručnjak za istoriju u Gornjem Milanovcu nema posao, brate. Da. Čovjek koji je pročitao 35.000 knjiga. Čovjek koji je sam izdao 7-8, verovatno i više knjiga, ono sad. Nemam posao. Kada? Inače, jedan od sljedećih gosti u našem podcastu. Pozdrav profesora. Radivoje. Radivoj Minić. A eto, ti vidiš, ono,
Ali da, u suštini na šta je fora? To sam sad htio za prvi sad, što će da se desi kad izađe ova epizoda, novembar, kao neka očekivanja, malo pre ja i Vojn komentarišemo, kao pita me šta očekuješ, pa ne očekujem ništa. Jer nekako, brate, to je isto greška studenta, zato što, eto, komentarisao sam baš kao, objavili su kao da će biti neki performans, brate. Evo, još 2 performansa i gotov je, brate. Jeveš, brate, performans, Misliš da nešto trebaju se, kao da brate, budu radikalnije svi brate, ovi? treba. Mor. I to, 28. marta, brate, ja sam došao dobijem batine. Nisam došao, brate, da je bacam bilo? cveće na policiju. 28. juna. juna. To. 15. marta je bilo, da. Ne, ali 15. a i kasnije 28. Dobro, 15. ajde. To je okej, to je imalo i neku, da kažeš. Ali 28. brate, ja sam došao da me bije policija. Nisam ja došao tamo bez Svi veze. su došli nas bije policija, pa da. Ali nismo svi, zato što su ljudi u fazonu, policija će da pređe na stranu. Brate, policija nikad neće, evo, On neće, mi policija. Ja, znamo to su zato ono- što kao, ulica, nije neka ulica Gornji Milanovac, ali brate, i Hud krug, brate, i obala, svi smo negdje ulična priča, da kažeš, underground. da. Mi znamo zašto policija služi. Policija služi da štiti vlast, da bije decu koja navodno prodaje drogu, koja zapravo ne prodaje drogu, nego, brate, rade za neke dilere koji rade za državu, brate. Pa da, i U ti suštini. si imao, pa ti si prvi, kad si držao govor u Milanovcu, pomenuo da ste maloletno pomenuo skidali sam, gaće, brate. Kizića, zaboravio sam pomenuti tad ovog što je Lazara isto tukao, brate, kako se zvao. Otović, pomenuo Nije sam. Otović sam pomenuo, njega sam čak možda i, on je najnebitniji lik, mislim, on ništa nije radio, bez veze da sam ga i pominjao. Kizića, nisam, nego ovog što Lazara, Sergejevog Burazara, tuko Jelekog, Ne, što je tuko oca svog, kako se zove lik. Nerilja. Nedelja, a Nedelja me maltretirao, brate, u obali, dolazio svaki vikend, brate, u obalu da nam rastura žurke i, brate, svaki put ga ja snimam, telefonom, zajebavam ga i on mi uzme, baci mi telefon i kao, ajde ti s nama. Ali mislim, brate, zato služi policija, kad narod to shvati, zašto služi policija i kad narod shvati, brate, kako Ne, protesti treba, policija ne treba da služi da dođe da me razbije žurku u obadi, brate. Pa ne treba, ali to Nego radi. Policija treba Tako da treba služi sponašamo. da hapsi odgovorne, brate, zato što je na glavu palo nešto što je ubilo 16 ljudi. Moja terasa, ja da držim lokal i moja terasa da je pala, da je povredila jednog psa, brojali bi mi rebra, ležao bi robiju i platio bi par desetina hiljada evra kazne. Pa da. A ne kao okrivit ćemo Tita, brate. Okrivit ćemo, brate, u tom trenutku najjaču Bilo koga, arhitekturu na sve, jednu najjača arhitektura u svetu, brate. Jugoslavija u tom trenutku ima jednu od najvećih stručnjaka što se arhitekture tiče. A to što ste napravili galeriju mentalci, brate, što ste napravili 5 puta veće opterećenje. Prokop onaj, brate, koji, brate, ne daj Bože da neko prođe kroz onaj Prokop, ja prolazim. Jeste vi vidjeli, brate, sad ova nova železnica, jeste vidjeli onaj snimak ispod... Jako se znao. Te bra, ja sam bio dve stvari koje su me tada jako kao šokirale. 26. juna smo imali nastup u Novom Sadu, brate. 27. idemo na železničku da se vratimo za Milanovac, postavljena bomba. Da. To druga, da. Te bra, krećemo na ja kako sam vidio železničku, pored. Ja vam ne mogu da opišem, te bra, ja u životu nisam imao... Ja ne mogu ti opišem osjećaj koji je prošao kroz mene u tom trenutku. Kad sam ja vidio tu zgradu, brate. Da, to je nakon 9 meseci kako već. Tako nešto. Brate, pa kao što sad rade, brate, mene koleginica bivša zove malo pre, kaže, putokaze, ali ti preklanjaš putokaze za Novi Sad, pa nije 19. vek. I da je 19. vek, znaću kako da stignem do Novog Sada, brate. Da on misliš ne mogu da budu glupi i ne može i uvek te iznenade. Ljudi skaču sami sebi u mozak. Pazi ti kakva je to,
kakva je to banda kad su im i Izraelci, kad su im jebeni Jevreji, brate, koji su im radili na marketu i rekli ne, nećemo više raditi. Pa ti vidi, Da, brate, Jevreji. Ali, tako je. I da samo ljudi da shvate da to neće biti ono večno tako i da to zapravo svi ljudi utiču na to kako će biti i da se ne plaše, brate, ni pendreka, ni suzavca, jer, brate, ništa nije jače od 20.000 ljudi, brate, ne može... Složnih ljudi. Ne može, koliko mi imamo policije? Toliko policije koliko mi imamo u odnosu na masovne proteste koje su u Srbiji, znači mesecima već, policija nema šanse. Smiješno. Sviđa mi se isto, brate, što su studenti, brate, probudili svijest u ljudima, jer ja imam, u svom životu imam neke primjere, te vreme tipa tetku, koja ono, nije razmišlja koji izbori, koji znaš, koja je sad fazon, To ima naden. Izlazi na šetnje od kjeva, prva moja kjeva je bila ispod zona šta ideš na ulici, glupiraš se, posle onog u Valjevu, te bra, ono, izludela žena, ono, kad je vidjela šta se sve dešava. Mi smo isto bili u Valjevu i tad, baš da napomenem, kad je krenuo onaj haos, kad je krenula policija, baca suzavce, znači pola ljudi tu što je bilo, totalno ono nespremni, kao da su izašli u kafić, onako, devojčice u nekim šorcićima, majicama, kašlju, povraćaju. Mislim, mi smo bili spremni, imali smo marame naoče, znali smo šta sledi, ali ne možeš tako da dolaziš. Kad spomenuo devojče, brate, mogu ti reći, brate, da se pokazalo kroz snimke i kroz iskustvo da sam ja bio na šetnjama, da dosta devojaka ima velika muda, brate, da se tako izrazim, brate. Devojke iz Čačka, brate, imao jedan, brate, klip, gde stoje, brate, ovako, drže se za ruke ispred kordona, brate. Možeš misliti koliko je daleko otišlo kad su ovi protesti i sve pomirili Milanovčani i Čačani. Taj je po vašem mišljenju kao trenutno najveći problem kao u društvu u Srbiji, brate. Pored ovog što se desilo, brate, što je ono velika tragedija, stvarno da 16 ljudi kao... Šta je po vama kao najveći problem, šta prvo treba promeniti, brate, sutra? Manjak svesti kod ljudi, šta se zapravo dešava i koliko su im mozgovi ispravni. Mislim, ne svima, ali eto, da kažem, da se svi probude, mnogo bi bilo lakše. Mislim da zato na to su najviše uticale ove šetnje, mislim to je bio jedan od ciljeva, da kažem, da se prođe kroz ta neka mesta gdje ljudi ne gledaju ništa osim Pinka i da zapravo vide šta se dešava, ko su studenti. To dosta uticalo zapravo kao na narod. Da jest, iskreno. Ono, mislim, bilo je svakakvih tu ljudi, bilo onih što su nas kleli i ovi što su nam iznosili sve što su imali iz kuće, ono, da nas hrane. Ali mislim da je uticalo dosta, da su ljudi vidjeli da to nisu, kao što se priča, teroristi koji će unište državu i strani plaćenici. Da, naš narod, da. Da ih ima 5, nego ih ima 500. Jer sam ja vidio da dosta njih kao pokušava kao da diskredituje sve to kao zapadnjačko ovamo tamo. To su zapravo ljudi patrioti kao Srbi, brate. Mislim, na stranu kao vere i nacije, ljudi iz Novog Pazara su isto donijeli veliki, brate, kao veliku stvar su radili za to, brate, i svaka im čast. Jedna stvar koja mene kao oduševila, pogodila, kad je bio veliki petak, kad je bila blokada RTS-a, kad je bio veliki petak, da su došli ljudi iz Novog Pazara da bi bili tu za veliki petak. Da bi ljudi otišli kućama za veliki petak. I za Vaskrs i sve. Ne, to je stvar, to je kažu i studenti odatle i mi odavde možemo da kažemo, znači da mi nismo imali takvu povezanost sa Novim Pazarom, mi Novi Pazar nismo ni gledali kao da je Srbija. Znači to su tamo, znaš, žive muslimani, ono, koje da je bitno. Mislim i ovdje što žive kao pravoslavci, koliko ljudi je zapravo žive ovdje, a da su stvarno pravoslavci, kao 80%, jeste 80% đavol. Ali, mislim, to je neka veza između ljudi, znači ljudi su shvatili iz Novog Pazara da su oni deo Srbije i mi smo shvatili da su oni deo Srbije, da. Da, ja sad neki dan pročito komentari, ono što je baš kao slažem se sa tim, kao
mislim da je vreme kao da svi stanemo pod jedan barijak, ne pod jednu krušku, vrede. Da. Mislim da, eto, baš nam je i trebao Aco, bić Boži, da nas su jedini. I svaka čast devojkama, od Novog Pazara sam vidio da je kao dosta devojaka na šetnji, vrede. Što sam... Kad je bila šetnja do Kragujevca, vrati, čuo priču. Neko iz Milanaca bio, ne znam ni da li se sjećam ko je, a ne bi ni pominjao svakako. Pošto su s nama šetali do Kragujevca i ljudi iz Novog Pazara. To mi je super, kao, spojili smo se s njima. Da, baš je lepo što su ljudi, stvarno su ispali. Jedino, ljudi, jedni sa drugima, znaš. Jedno, ne treba ti gledati ljude, kao... Čačak i Milanac, mi, brate, Čačak, nismo gledali Čačane, mislim, ne možemo ni sad, ali, brate, bar na protestu možemo. Da. Da, ljudi su prvo dobri i loši, pa sve ostalo. Da, ali mi je drago mi je da vidim kao da su se ljudi složili oko, da su Srbi složili oko nečega, te brate, gdje god da odeš, evo ja gledam na lokalnom nivou, brate, koliko brate, ja nisam video nekog, brate, da mi otvoreno kaže, vidi, ja sam uz SNS, kao... Pa ne smiju, mislim i oni što jesu, ne smiju da kažu se. Ništa, Luci, recite mi, brate, kao, prošli smo kroz sve, da zaokružimo ovu priču s tiče protesta i svega, šta mislite da, kao, šta bi trebalo sutra da se desi, brate? Pa, što kaže Vojin, brate, to da ljudi, brate, ništa ne znaju, mislim, ljudi ništa ne znaju, pa ajde, bar sutra nešto da probaju, generalno svi nešto novo da saznaju. Koliko će trebati godina da se mi oporavimo od ovih zla, brate? Treba će, brate. Jedan pametan čovjek je rekao da će nama biti bolje kad posljednji ljubitelj komunizma umre pa 100 godina poslije toga. Ali dosta godina i možda ko bude došao sljedeći će biti još gori, ali nema veze što kaže režija, bitno se nešto dešava. Da, to je ništa i za kraj da vas pitam, brate, koga biste predložili za sljedećeg gosta našeg podcasta? Ja imam da predložim super gosta, ima i na razne političke, kulturne teme, da kažem mnogo. Kako se zove, Stefanović, nešto se preziva, Andreja Kane, Subakaista, šta slušam, šta mi se dešava, ima alter ega 1000, tako da on zanimljiv. On je odavde. On je iz Milanovca, da. On je dosta donirao za obalu opreme. Da, pomogao nam je baš, hvala mnogo. Ništa, hvala vam što ste bili naši gosti. Hvala tebi. Dragi gledalci, to bi bilo to od naše današnje epizode. Hvala vam što nas gledate i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!